7 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Zrupi najviše do polovine uha. Kosa ne sme da pada na uši i hran mu odeće. Brkovi do ivice usana. Znam ja, jasno ti se zonat. Pa ima da kane, nema problema. Gdo vi otpovi? Alarm! Svakog radnog jutra. Od 7 do 10. Jej, 7 sati 3 minuta, četvrtak, 30. mart, kada si otišla s njim, bio je 30. mart, taj dan će ostati, znaš taj album od Ridne Šorve? Joj, to, da, kako se zove, baby, baby, I don't wanna cry. A to je sa Bublje pijace, da, a da, nije bio 30. nego 13. mart. Ti ljudi plaše se da je naša današnja emisija uvijena u AV. A nije Ave, ne, danas smo, mi smo jedini neuvijeni u Ave. A može Ave Beli, ako hoćete. Pa može u to, da. Ali svi, ove, danas mediji su umotani u Ave. Ljudi moji, kako strašno ono. Prva stvar ujutro, ja sam vidio to još sinoć. Pogledajte novine, znači ovo je... Ja ovo je... sam to još sinoć vidio, nažalost, kad su novine stigle, počelo stigle. Ovo je posljednji ekser u bilo kakvo kritičko mišljenje naroda koje ako se znači, pojavi, ako se, učini, ako se penzioneru učini kao... Jao, što je danas nešto imam i para u džepu, možda bi mogao kupiti još neke novine, sve informira. Novine. Mogu da kupim sve novine, jer su sve Vučićevske. Još nisam skroz baš odlučio za koga ću glasati milion, a u sad znam ja, sigurno. Ja mislim da će to sve da backfire, da će to da rikošetira. Ovakav nivo bezobrazluka i ovakav nivo totalitarizma nije viđen, ja mislim, nikada. Ovo je, ne, ovo je ali ovo sve 33. u Nemačkoj. Ne, pa ne, i tad su novine drugčije izgledale. Da. Znaš, sad novine danas je Kijosk, danas imaš utisak da si prošetao Pjongjangom, ako ideš po Kijoscima. Jako, jako. Ako ideš po Kijoscima, da novine isto izgledaju. Ne. Čovjek kupio isto, zakupio sve potpuno besplatno, pošto kampanja ništa ne košta i bavi se njome slobodno vrijeme. Novine, ako niste vidjeli, sve novine do jedne su iste. Samo imaju gore u ćošku, ako se kad se zabečiš, imaju svoj logo, koje su novine u pitanju, osim kurira koji ima ikonu. Da, ono početkom ima, maja. Kurir ima ikonu i Aleksandra Vučića. Pa čisto za slučaj, ako neko pomisli da, o, bladi, da je to... Ovaj, da je to Ja da, ta stranka sekularna. Ja sam učinio kad si sliko, kad si ti donio, kad si ti poslao. Znači, ja nisam mogao verujem, kao šta je ovo, znaš, kao, donosi svi ljudi, ko, znaš, iznosi iste novine, ono, ovi likovi. Tako da su sve novine danas, sve novine su danas AV naslovno. Jeste, jeste. Identično. Stračno počećaju na, ovaj, na tamo početak maja 1980. Kad bi im preminuo Broz. Pa su sve novine izgledali isto. Da, ali su svaka na svoj način. Ali znači, hoću da ti kažem. Ovdje da. Isto, danas isto, je dan kad je umrla demokratija. Na prilike. Znaš, šta su tada ono kao, ima si ista je vest bila na svoj strani, jeste, ali da. Si mogu i dalje da razlikuješ novine. Da, sad ne može. Nikad nisam vidio ovo. Znači, ja mislim da ne postoji. Znaš, ono, kad su ubili kralja u Marseju, kad su ti neki događaji koji apsolutno znaš da će zarobiti naslovnu stranu, ipak su ostavili kreativni momenti i sloboda, ali danas sve novine izgledaju identično. Ovo je stvarno jedna beda, potpuna beda. Znači, čovjek onako kada vidi sve to, pa ništa, ne ostavljam ništa drugo nego da kupite krem bananicu umjesto novina. Pa, onda vas pitaju, hoćete li štarkovu ili žutu, ili onu žutu crnu. E, to ti kažeš ništa žuto. Ne, tu već postoji mogućnost izbora. U svemu ostalom vam stoji ono SNS, šta god uradili. Neverovatno, ja sam, baš mi je bilo pitanje kao kako će zakucati posljednji ekser u smisao života i različitosti u Srbiji. I onda sam shvatio da će gostiti na Happy televiziji sa familijom, da bi ono kao do same ponoći, da će tek u ponoć da, ovaj, da ugasi ovaj, svoju ovaj predizbornu kampanju koja traje već 6 godina. I onda sam pomislim, čovječe, kakva je mašinerija, onako jedna, onako... neverovatna mašinerija da se dobro podmazana zarad zaglupljivanja ljudi. Dobro to je ono fantastično. Dobro podmazana mašinerija. Da, ja sam razmišljao kome se ona obraća. Ja sam razmišljao tačno profil ljudi kojim se ona obraća. Ne znam, mladine. Onda shvatim ono kao gostovaće u na Happy televiziji sa majkom i ocem. Ali fore kako je to najavljeno? To je 3 dana najavljeno kao konačno Vučić s porodicom. I kao sad ćemo da imamo taj njegov kao, kao život Aleksandra Vučića i koji on dobro krije privatni. I on nisam baš neki fan gledanja tuđe privatni život, ali kao razmišljao sam. Ono, baš me briga kakav. To me nikad nije zanimalo, nego znam da njega to peklo, jer drugi takmaci imaju ono što narod voli u tom smislu. Da, hoće on malo da bude Jeremić. Hoće da pokaže suprugu, hoće da pokaže decu i to sve, znaš, mislim, to Vučić bi trebalo da ima negde. Ali nešto tu nije u redu u postavci stvari, pa je dugo to nešto kao, znaš, mislim, kažem ti, u principu me baš briga, što me tiče, znaš, onako, apsolutno mi je nevažno to. Da, ali na kraju odlučuje i juče izlazi onaj znak na TV Happy da ćemo ga večeras gledati sa Kevom i Ćaletom njegovim Kevom, i gostom iznenađenja. A ko je gost iznenađenja? Pa ne znam ko je. Big Lale. Razmišljam Big Lale, za kako se zaokružuje broj 6.
nemam pojma ko je gost iznenađenja, ne bez. Skinuće fantomku fantomu iz Sava Male, ne znam. A ne znam će gost iznenađenja. Ili gost iznenađenja možda ubica one pevačice. Pa nemam pojma, mislim, gost iznenađenja mi je jedino ostao da me ono. Da, da. Da vidimo šta kaže neko. Ovaj ja neko još traži džinglove, a juče sam slao džinglove. Ovog volim punk, ovaj da, moram još da šaljem danas. Eto, stiglo 3-4, još 3-4 maila. Nemoj nikad više da kritikuješ moje džinglove. Molim te, znači ja kad pravim to znači da će ljudi voleti. A zašto niko neće ovo malo duše? A da, zato što hoće se osjećati dobro. Se ubiju kad čuju. A što neće te srpkinje, ali dobro kuha? Neko je tek juče saznao da, ovaj, da je Beki zapravo Behljuj. A, pa mislim, koji bi izgovorio Behljuj. Pa neko kaže... Neko kaže da bi kardigansi bili jako dobri za ovo jutro. Raman, umjesto da čitam poruku kako je šetnja dobra za zdravlje, jer svaki put kad čujem to ću se ubijem. Slušali kardiganse u 7:12, lepa pjesma za početi ovo jutro, 30. mart, dan kada je ovi, kad još nije nastupila predizborna tišina. Oh, Grudi kaže da je učer počeo gledati zombi komediju, ono Santa Clarita Diet, to je ovaj Netflix, ono sa Timothy Olyphantom i ono neko mački, znam što ima neke veze sa, ima čak neke veze sa Srbijom. Ko? Ne znam, ta riba. Taj nek, ne, nego cijel radnja priča ima neke veze sa zombi. Zombi izlaze na izbore u Srbiji, ne, to? Ne, ne, slično nešto da kaže. Uh-huh. Ove, volim Timothy Olyphanta. Kaže, naši vjerni slušalci su učinili, bio sinoć na Trgu slobode, a posle šetnja ne dobra, nego isceljujuća. Ovaj da, juče, juče se lep svet skupio u centru Novog Sada. A ne, nije, ne misliš na to. Ove, mislim, ja izvini, ja pogrešio. Ja mislim, pobrkao Trg slobode u Novom Sadu koji je bio Trg neslobode. Juče je bio Trg slobe. Trg slobe i šešelja. Da, čekajte vidimo šta kažu. Ove, ajde, čitaj poruke, čitam par poruka, neće te prekidem. Čisto pa ćemo onda da, ove, da vidimo šta ima. Ove, Sale Prangije sinoć pokido brate. Meni to Sale Prangije toliko nervira da ne mogu čak ni u šali da kažem, ali dobro mi je, dobro mi je ironija. Dobro mi je ironija, svaki put kad kažem, osjećam kako je. Nemaš ukus aronije u ustima kad to izgovaraš. Ima agoniju ukus. Sale Prangije mi je super, on kao kad mi koji ga jel cenimo i poštujemo, kažemo, onda ali nekako mi opet osjećam da je mali Dragan Vučićić pobedio. Znaš, onda kome, znaš, hoću ironičan tako. Znam, to je kad ti neko da neki bunda, mislim ono. I to me nervira, onda misle, ljudi misle da ja možda stvarno mislim da je on Zoki bunda. Čovjek koji misli nervira. Da ti to misliš, ono to je... To me tako nervira, znaš, kad ostavlja tu mogućnost... Nemam, a nema tih ljudi koji... Kad bi mogao nekako vidi, da, da u glasu... Čak i baba koja je prošla pored... Kad bi mogao nekako da u glasu ovaj, naznačim da sam bio ironičan. Čak i baka koja je prošla pored kompjutera dok unuk ovaj, to sluša, recimo, naš jutarnji program, zna da si bio aroničan i da je to aukus aronije. Čekaj, samo kad smo kod bake koja je prošla. Kaže mi komšinica, kloni se izbora, vidi šta spremaju. Ja reku, šta? I ona mi pokaže Informer. I kaže, piše, sva tri, Janković, Radulović i Jeremić spremaju krvave nemire na biračkim mjestima. Ne, znači, pa ti vidi. Znači, ono... Kao, nemojte izlaziti na izbore, ubićete Radulović, Janković ne, i Jeremić. Ne, ubićete, ne spremaju krv, znači, šta će krve se... Krve obračune, krvu pesnicu gneva. Da. Kaže, vidjet će da sutra će on lično da izloči dobitnika stana u Beogradu na vodi. Pa ne bi me čudilo. Da. Ovaj kaže, e, da Goebbels može vidjeti današnje novine. Ponosno bi pustio suzu radosnicu. Bi sigurno. Vlaški mag. Juče je neki lik Geringa citirao, ja mislim, gde? U jutarnjem programu Radio televizije ovaj Beograd. Bez ovaj kritičkog otklona. Ne, kao možda nije u redu citirati ga, ali kao je on je rekao, kao kad narod ubijete istoriju, nestaje narod. Znaš, ono kao, alo, manim ima toliko ljudi, citiraj Ivo Andrića, citiraj ono, da, ono znači, Miroslava Antića. Da, nacisti se mogu citirati samo ako je u cilju toga da prikažeš kako im dokad. Da, kao nemojte. Znači, ja imam omiljen Hitlerov citat mi je, da. Mi smo mogli biti zaustavljeni da su nas naši protivnici više tukli na ulicama pre 20 godina. Da, to je dobar Hitlerov citat, koji je rekao 43. na danu partije. Pa mi smo mogli biti zaustavljeni da su nas naši protivnici bespoštenije i doslednije tukli na ulicama. Tako smo jedino mogli biti zaustavljeni. To je dobar Hitlerov citat. Svi ostali ti neki da ispokao mudar i pokušao bude mudar, hvala lepo. Kaže Mr. Schwarz je sa nama. E, dobro jutro, Dera, i nabili smo alarm koji zvoni pre alarma. Ime mu je Mijat i ima sad 7 mjeseci. Kaže, pozdrav za Mijata. Kaže, da je zabavni od nas dvojice, je to teško. To je ovako. Vraćamo vam se čim gosti. Odu pozdrav od najsrećnije besne devojke sa sela. kaže, naslovne strane svih novina. Je znate ono srpsku izreku, samo sendvič Srbina sprečava. Da, niko ne kaže semantičar sa Ceraka. Pazini, kako nam je dobru pesmu pripremio, svaka mu čast. Stvarno. Ona je genijalna, mislim kao i svaki njegov uradak. Ozbiljnoš. Kaže, šta mislite, će Đuričko da fasuje tužbu što je rekao da Baraba skupljenom diplomom postala ministar policije? Neće. Branit ćemo ga stelima. Ma, branit ćemo. Stelima ćemo ga braniti. Ja ću Đuričkom oka vidjeti ako se njemu nešto sprema i sprečiti da mu se nešto dogodi. Jedno, užio sam skoro da reč bot na mađarskom znači štap. Šteta više bi odgovaralo panj. Srećem se da ste pominjali da radite trajekt na ovu turu majica.
Kaže, bilo bi super da okačite mere na sajtu da bi se odobrala veličina. Pa ne znam, ono najstandardnije moguće. Znači niko nije koje ono, ko zna koje nosi, nije se nije ovaj, se zbunio. Ako to, misliš da si, da si smrša, uzmi XL. Pa, ako ne, pošto najstandardnije moguće. Da si jako velik čovjek, onda uzmi L. Ta vrsta majina s kojoj mi ovaj, radimo, to su tako zvane Gildan majice, to su ono, baš ono naj tako, ko, to si. A znam ali pogrešiti. Znaš, ne znaš jednu stvar. Kao što su starke. Ljudi. To je nevjerojatno. Starke su, ono baš uvijek, ne možeš pogrešiti. Nije nego ti si naučio kupovaći. Kažeš 44, 44. Zato što... Nema ono kod adidaski, ne, ne, ne. Kod adidaski ti frke. Ti si naučio, Daško, zašto si jako puno kupovao starke, da koje ti odgovaraju, koje tvoje veličine. Kad kažem da nosim 45, pomislim ono nosim 45 starki. Znaš ti? Adidaski nosim 46. Nekad probao S recimo u New Yorkeru, bilo šta. Ne, to nisu, to ne. Ne. Pa ja ne priznam mere, samo brendove koji su tu ceo naš život. A ne možeš S u ono... New Yorkeru, ne pos... mislim S u New Yorkeru je kako ti kažem. New Yorker je za ono, za biberčeta. Pa, razumeš ko su ljudi? Mislim, pa postoje, oću ti meni, kažem. Meni u H&M-u mi je XL mi je M. Vidi, ja kad nosim L, tamo mi malo ispadne stomačić i to je ta punk majica. Najviše na sve, da. Tako nekako ovih naših majica. Pa jeste, tačno naši... kako je Bog hteo. Jeste. Tako da uklesu u kamenu. To je to. Allah ili Buda. Da. Ali ovaj kažem ti u H&M-u kad on dođe kupiš kao evo gaće XL, ono maramica za pa, za sako ono. Pa to ti kažem ja kako se iznervira. Stvari su ono izgubilo je sve ovaj te mere koje su mere nisu iste kaže, naše i kineske. Večeras je izborna tišina i tradicionalna dvodnevna manifestacija Dani kamena temeljaca. Da da da, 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 da. Kako će da otvara? Pa što ti će biti tako beden? Prvo ti izborna tišina tako je se pobunila u firmi. To ćemo tome posebno. Žene se pobudile u svaka čast. Svaka, pa ja ne mogu da verujem. Pobunile se žene svaka čast, onako baš kako treba. Ne pravi radnički bunt. Koga ćete više? I za toga solidarno svim snagama i apsolutno potpuno onako bezrezervno podržati. Tako je, djevojčice, devojke, žene, noća se bunim za vas zaposlene i svi znate refren stari što su smislili mnari koji znamo upravljaju. Da. Ove, šta sam još htio da kažem, imaš neka... neka ove, ima li još neke poruke? Imaš neke ili... poruke, nego ne, sad čitao sam i preko reda pa mi se sve živo razbacalo. Kaže, dobro jutro drugari, kako ćete prepoznati današnje novine, najbolje pozivnice za celodnevnu žurku u nedelju, pre mračna strana da, ugrada. Da, ove, da li će jednog dana kad budemo 68 godina i dalje da misli da ovo bila odlična ideja? Šta će uvucima da priča, misliš i na današnje naslovne strane novina i ostale stvari koje radi u kampanji? Sada će da viš ova besmislena izborna tišina koja toliko nervira. Ne znam čemu to služi. Pa to je potpuno kretinizam u vremenima interneta i to je nešto što apsolutno svi krše. I ja ne znam stvarno čemu... Pa služi da bi se kršilo, mislim. Ne, ali služi da znaš čemu služi to? Ono je varijanta da oni koji moraju da poštuju zakon da im se to da im se počitavi da se love, a oni koji ne moraju neće. Pazi koliko će sada, zamisli koliko će u zadnje dva dana do izražaja dođi kada ovi budu sprečeni da je ovo malo, ove mrvice medijske pažnje koje su dobili, kad i toga budu morali se odreknu. A ovaj će u naredna dva dana da nastupa kao premijer. Ne, on će da nastupa on će kao dana ljubitelj dana da ne krši, vina, pričat će. Ne, on će u naredna dva dana da ne krši izbornu tišinu, će da radi političke promotivne stvari kao premijer. Pa će tu da otvara kamene temeljice, tu je šest fabrika, još da izvuče po koju nagradnu igru, da bude se ponaša premijerski zadnja dva dana. Čekaj, on sad recimo, sa, kao što mi pretpostavljamo da će Saša da pobedi u prvom krugu. Kako neće? Jel rekao general juče na mitingu? Jel rekao juče general pobedi u prvom krugu i ovaj, šta se ovaj vraća na mesto premijera, to sam te da te pitam. Pa, apsolutno. I to, ja mislim da ovaj to tako zamisli. Zato neće da imenu nikoga. Pa ne, ali to ti kaže, znači, ne, on, zato on čak, mi... pa on ima, znači, ono, on je win-win situacija. Pa ne, pa on je, ne, nego Burazir je win-win. To a, da, izvinjam se. Burazir mu drži win-win. Burazir drži win-win, Burazir drži sve ostalo. Ali to znači da je i on, upravo. Da i on, da. To jeste win-win. Pa misliš, to ti Burazir... Win-win situacija. Pa da, ne, žarko, razmišljao sam kao šta posluša. A Aleksandar je win i Andrej je win, zajedno su win-win. Ali ovaj, on se može, znaš, može to da uradi naredna dva dana, nego interesantno je što on bogartuje tu ono funkciju, zadržava je premijera, on nije, mislim, pazi, suspendove rad skupštine, da se tamo ne bi čuo glas opozicije. Naravno, da neko treba neko da kaže. Neko kaže nešto, znaš, ono, i onda drži to, ono što se kaže, čuva jaja, leži na jajima, dakle. Čuva svoju funkciju, za slučaj, mislim, on naravno ne računa da će da mu izmakne predsjedničko mesto. Ali će ga iznenaditi. Ne, nevjerovatno, kao da, znaš, on je to stavio. Kao... Nego, šta si ti juče radio, ti meni reci? Sam ja juče radio, juče je bio dan ovako, što koji se kaže. Koji dan, voćni, šta si jeo? Učin, onda, jedan od dana kada ona hiljadu stvari krene za obješ, kako si mi to je svaki dan tebi to, ti si ja, nešto obavljaš. Ne, nervira me kad krenem, znaš ono najgore, najgore kad u sve to ubaciš poštu. Ovaj put nisam bio pošiljelac, nego primalac. Jesi ga primio u pošti? Nisam paket. Ga primio u pošti, što je najgore. Zašto? Znači, tamo sam se, trpio sam se da ga primim u pošti i nisam uspio od besa. Ono. Kako ono bilo jučer? Znači, jesu te pitali, mnogo vi često dobijate neke poku. Upravo tome se desilo. Znači, to mi je najbolje. One najjeftinije ploče veka su se pretvorile u najskuplje ploče veka. Naravno, znači ste procenili da to što si naručio košta. Koliko ste lupili poštarinu? Na svaku ploču četiri puta vrednost ploče. Usro sam se.
Znači, znači koji bezobrazluk. Pa da, pa oni je... su procijenili da ta ploča ne košta 2,5 evra koliko sam ja platio, nego 20 evra. I na to su roknuli ono. To su polovne ploče, su oni normalni. Četiri polovne ploče, platio sam svaku. Ne, ne, ne može, znači, slušaj ovo. Carina za četiri polovne ploče je koštala kao da sam četiri puta naručio te ploče. I plus ploče sam platio. Ne, mislim, ono, plaća mi. Znaš kako sam bio, ono, ono nemoćan cvi, da cviliš. Pa da, to je, ne, to je nevjerovatno. Nemoćan ne, da cviliš. Nevjerovatno. Evo, mi smo odlučili da ovo toliko košta. Odlučili... Čekajte, ima invoice unutra, ono, da, pogledajte. Piše ti koliko... Baš nas briga, mi znamo da to košta 20 evra. Ja bio srećan što sam naručio četiri komada za 20 evra. I onda sam platio, mislim, ono bolelo je, što ono bez sam kažem, vratiti ih nazad, ono, ali toliko želim te ploče, ja do tih ploče nekako tražim 15 godina. Ono. Ali koliko sam se iznervirao. Onda, pošto sam kao dobio to ne, i dobio ne. Sam još 2% ekspresa. I odim da iščekam i to. Ovo ne znamo gde je. Da, još nije ovo stigao. Zovite ovaj broj pa kad vam se jave... Šta, kakav je ovo način? Ko je vaša? Šta, ko je vaša svrha? Ne, možeš da šta veraš. Ko je vaša svrha? Joj, koliko sam besan bio. Znači, ne. Ono je bilo baš, baš je bilo onako... Ne, najbolje, najbolji komentar, znaš najbolji ti? Komentar radnice na šalteru koja kaže... Mnogo često vama stižu ti diskovi. To mi je najbolje. Da, da, šta to da, da, da. Znači? Čekaj, koji je tvoj posao? Jesi ti, jel ti radiš u državnoj bezbednosti? Ste me postavili... Kad ti bakica znači, je... Koja je ovo godina? Ko je predsjednik? Šta se ovdje dešava? Znaš kad ti bakica iza tebe u redu kaže najdobro meni, kao, sinko, pa nemoj, kao, nemoj, vidi kao... Vidjela sam, znaš, ono kad sam počeo da menjam boje, vidjela sam da će da te ono... Prilike, ali kažem, zaista... Potpišite mi se da ste primili, uzmem, onako, iz besa uzmem tu olog, sam ko poučem liniju, kaže ona, mora da on se vidi prezime, to mi je prezime. Znaš koliko sam bio besan. Sve si zapustio u olovku. Ne, to random određivanje, pa zaista random, imam insajdersku informaciju, to je random određivanje cene na osnovu toga šta ono Slavko ili Jovana da. Ili ono Gojko vidi u tom trenutku. On sedi sa onim štambiljom kao iz Alan Forda. Švaba od kog sam na eBayu poručio te ploče, neki ono Mirko, ne znam si Mirko, Mirko Cemeš. Mirko GMB. Iz Bosne Rijeka. Mirko Ferkauf, ono iz nekog sela, znači da se kupite, on je lepo čovjek priložio račun baš zbog tih stvari. Ti to da ti račun kada ne, imaju svoj veze, račun, oni znaju koliko košta. Nema veze, znači to je bilo, to mi je juče obeležio dan toliko da sam se ono, skoro sat vremena, skočiti šećer, skočiti pritisak, sve živo, na koje, stvarno ono, stvarno, poželiš onko, znaš, ono, kad si u saobraćaju pa je gužva, pa poželiš da imaš James Bonda, da ti ako padnu tablice, iđe mitraljez. Znaš što? E, ja sam želao da imam onako da mogu da, kako ti kažem, da onako da budem oni neki masterskom izlazi svih zglobova puška, ono, i da pucam okolo svu. Opa, zastavnik u penziji. Jeste, Cavalry Captain. Decembaristi. I decembarska klasa. Pisao nam Kafka, čovječe. Pisao nam Kafka poruku. Kaže, kad se Gregor sam sa jednog jutra probudio nakon nevjernih snova, primetio je da se u krevetu bio pretvorio u novine umotan oglas Aleksandra Vučića. Da, dobar band Gregor Samsa. Gregor Samsa. Jesi slušao nekad? Ben, nisam slušao Gregor Samsa. Mm-hmm. Ove, kaže, Daško počela odmah da revanšizam štali preko vinila. Da, da. Daško vam kaže, moj pokojni djeda bio upravnik pošte. Ljudi koji tamo rade uvijek pamte ga i dobijaju tikove od mene kad uđem. Jedna žena mi rekla da jezivo pozicijuje njega kad se iznerviram. Zato ja problema u pošti nikad nemam. Tako treba, ja niko, meni niko nikad ne radi u pošti. Ove, kaže, vezan za ploču, čuo sam kad se naručuje manje više u bilo koje mesto van ovog sada da se ne računaju PDV i porez. Također, ako naručujete iz inostranstva, bacite pogled na sajt UK prevoz roba od bilo gde bez carine i poreza. Raspitajte se samo za cenu dostave. Kažem ti, potpuno je, ti si u stvari, to je neka vrsta ruleta. To jeste vrsta ruleta. Cena, šta je cilj toga svega? Carina, ocarinjavanje i naplaćivanje zavisi od raspoloženja čoveka koji radi ili žene. Naravno, iz osnovnog sistema i pravila. Kako su se planete poklopile, ono, šta je bilo za doručak tog dana i da li ono lejeo. I koliko je voljno da zaradi na licu mesta. Ono. Ma šta ne zaradi, on zaradi po mora da pronte novi. Proknjiži. Proknjiži, pa ne znam kako ti. Da li, poruka je ta, znaš, ono što smo rekli, poruka je ta, znači imate internet, imate da vidite šta sve na svijetu postoji, ali ima da kupite od nas po cenama koje smo mi prepisali ovdje, tako koje je. Su naši monopolisti, tajkuni i državnički banditi. Zna se ko može da zaradi. Zna se ko može da zaradi. Šta se ti kao nešto, kao trguješ s inostranstvom, dobijaš, uzimaš, zarađuješ pare, a mi... Šta zarađuješ? A mi čak ni zarađuješ pare. Nema veze. Štediš pare. Štediš pare, ti si sad nešto misli da uštediš, ne može. Da, ne mora da uzmemo. Kredit. Ima da, znači, ima to što ti kredit hoćeš, koji svi mi. To što ti hoćeš, možeš da kupiš u prodavnici, to i to, koji drže taj. Znači, možeš na internetu... Što moraš tak ploče, kupi neku domaću ploču. Možeš na internetu da vidiš šta sve postoji i onda da kupiš lepo kod naših ljudi koji će ti lupe maržu koliko su oni bar 300% pomislili otprilike. Pa da, kaže, kad naručujete iz Botoša samo vrate pošiljavca, probao tri puta, sad šaljem za Novi Sad. Tamo ni ne znaš i tako, tamo ni ne dostave. Tamo ni ne dostave. Možda nema carine PDV, ali ni ne stigne ono što si naručio. Bar zato. Ove,
Kaže, u situacijama koje će opisati uvijek se setim inspirativnog i poučnog filma Falling Down sa Michaelom Douglasom. O, ja, često mi je to u glavi. Uf, često, kako znači, to je samo, film zeznut. Zamislim kako je na jedno oko gledam kroz lupane naočare. Da. Imam ovaj, belu košulju sa kratkim rukavima i na njoj kravatu. Jako me, i kreće. U taj film me on ne spokojuje jako. Ne znam kako da ti kažem, onako, ne volim da ga gledam, mada je... Jo, ja volim. Ne, ne znam, onda ja sam ga gledao 2-3 puta i on sam rekao sebi, sad mi je dosta, ne mogu da gledam. Kaže, kad sam poručio dva seta parking senzora sa AliExpressa, carinili su ih kao da svaki košta 50 evra, u stvari su bili ukupno 40 evra ovdje. Tako da nikad ne znaš koliko će naplatiti. To ti kažem, s druge strane, da li postoji neka varijanta da u istoj pošici stigne nešto što će njemu zakupiti pažnju? Ja mislim da bukvalno koliko radnika pošte nervira to što si naručio toga zaista koliko ćeš dobiti. Pod prilike, da. Ili pa to ti kažem, nešto treba, gore, treba naručiti nešto što oni vole. Pa šta vole? Šta, a kako, ne znam. Čime, evo da probam da uskladim svoje interesovanje. Kupiš 4 ploče i kupiš. Šta je, šta je to nešto što ćeš... Šta vole ljudi? Šta da naručim? Ne mobilni. Znam, ono. Šta vole ljudi? Miris kuglica. Miris kuglica. Maske za mobilni. Maske za mobilni. Šta ljudi naručuju? Šta je okej? Okay, ono, nešto olovku jeftino. Za popunjavanje etiketa u kladionicu. To, ta ne. Šta da naručim? Ono pismo torbu. Milje, recimo, za babu. A ne, naručim onu pismo pederušu za etikete, ili tako, to da naručim. Ili to, to ili voli nešto, nešto za baku i malo dedu. Malo da mi narodskije budu pošiljke, ili tako? Moraju biti narodskije pošiljke, da oni shvate. Da ne iskačemo. Da ne iskačeš. Da, šta sad naručio? Koji su ti preš pametan? Šta? Šta je na ona pločama? Ploče su prošle. Da, ali ploče to. Ploče su prošle. Šta ti se glumiš ludilo? A imam ja ploče, ti prodam na vikendici, ja nisto teo. Niste da uzmeš. Malo se vlaga u... Carina, ne smijem, smiri se. Sad će biti doručak, bit će bolje, ajde polako. Ajde polako. Naruči prvo nešto sa Svete Gore. Znaš šta, bilo bi super da Kinezi ubace... To su mi osveštane ploče, pa nemojte tako. Kinezi ubace neke brojanice unutra. Da ubace mislim kad brojanice. Nađe brojanicu neće smeti da dira. Da. Pošto malo je naš narod naše suje. Nisam sam njemački ovaj eBay čovječ, ovo nije bio, na, nije bio Ali. Pa naruči neku ikonu. Nije bio Alibaba, nego je bio, ne kažem ti, Mirko Ferkauf je bio iz ne znam odakle. Zašto ne bi? Zamolim da mi umotu srpsku zastavu, neku ne, kinesku srpsku zastavu. Ne, neko uzmo recimo stavi neku ikonu, da, ove ikonice što u kuriru se valjaju. Da, to da stavi na paket. Ako je to na paketu, neće smeti da pipne. Bi to bilo dobro fora. Ako se potrafi da je to slava bupa upravo radnika pošte. Što bi to bilo dobro fora, da, da. Oni bi pipnuli, znači, zato što naš narod je sujeveren. Na to treba ići. Da. Znači, ne možemo drugačije iskoreniti gluposti. Kaže, kako ide to? Uka prevoz se zove. Kaže, naruči korištenje ženske gaće i pročitaj moju prethodnu poruku. Ajmo da, u prošlost tad kad nije bilo ovih stvari. Ajmo u prošlost. Dogodilo se na današnji dan. 30. mart, 89. dan u godini, do kraja godine ima još svega 276 dana, krckamo godinu vrlo brzo i čovjek koji želi da se dobro povede za najluđu noć svakako mora da planira. Mora već da isplanira. Pa, mora da planira. Ovi, gdje ćeš ti za Novaka? Za Novaka ne znam, naručit ću nešto iz inostranstva, naručit ću sebi novu godinu. Naručit ću sebi novu godinu. Kinesku. I ovaj, da, AliExpress novu godinu. Izaći nova godina. Ne, znaš, AliExpress nova godina, uzit ću dve po cijeni jedne. I to što kažeš. Uzit ću dve po cijeni jedne. Lopit će ti kao da slaviš pa, u hotelu Pragu u Beogradu. To ti kažem, tako da za novu godinu ćemo tamo na carinu. Ok. 1282. je godina kojom počinje moja istorija, pretpostavljam da imaš nešto iz, ne, iz hrvatske povijesti. Isto, Sicilijanci koji se bune protiv Anžujskog. Sicilijanci su počeli da se bune protiv vladavine kralja Karla I. Anžujskog i time počeo rat sicilijanske večernje, takozvane novine. Kako ne. Da. 1814. nema ništa šest vekova, a onda ovi Britanci i njihovi saveznici U ratu protiv Napoleona Bonaparte triumfalno ušli u Pariz. Jeste, 1814. od bukvalno tamo negdje 1792. treće traje taj napredak borbene revolucionarne Francuske i od kad se Napoleon stavio na čelo vojske, pa to je bila pobjeda za pobjedom, znači gotovo bio nezaustavljiv, ali onda je odlučio da posjeti Rusiju. Svako ko je krenuo da osvaja svet, vratili ga nazad u glavni grad zemlje iz koje je krenuo, dakle, i ulupali ga. 1842. Crawford Long prvi put upotrebio eter kao anestetik prilikom hirurške intervencije u bolnici u Jeffersonu, Virginiji. Interesantno su ljudi prvo ustanovili da eter umamljuje, to su preustanovili nego da treba oprati ruke pre operacije. Dobro, pa nisu znali da samo oprati nego da je uglavnom eter, a kasnije su, kažu, ovi hirurzi koji su puno radili su se navukli na taj opuštajući efekat etera i imali su te maske koje su stavljali pacijentima i nakapali bi im eter od gore na te filtere od te maske da se ovi nadišu i time budu malo omamljeni, su počeli sami da koriste da se malo opuste. Kako ne, pogledajte film Morfi, jako je zanimljiv ruski. A to je drugo, to je, pa dobro. To je stepen dalje. Ima li drugi film gde su Tobey Maguire i Michael Caine, ono kad oni držaju neku bolnicu i
sirotište, pa je Michael Caine stari neki lekar koji je navučen eter jer se razbio od posla. Jeste, jeste, jeste. Kako se zove taj... Ne znam, znam kako se zove taj filmić. A Tobey Maguire odlazi negde da bude... On je jedno od tih deca iz sirotišta koji je kao tu odrastao pa pomaže njemu. Pa naučio je pored Michael Caine naučio da bude ono. Jeste, pa ide negde na specijalizaciju. Ne ide na specijalizaciju, odlazi negde, ne znam iz kog razloga ono. Dobar, dobar filmić. Da, super film, a nego sam teo ti kažem, pa u ovom Paranoju Las Vegasu se isto koristi eter. Pa to se koristi sve. Sve da. Da li ima u Paranoju Las Vegasu, tamo selo je taj pližu na kraju. Ne. Tamo su... Nisam vidio da lepak duvaju. Ja mislim da bi da, ili pomenu, ali uglavnom mislim da je fora sa Fear and Loathingom da je ovaj Theo Hunter S. Thompson da je teo da otprilike pomene proba. Svaki način poznat ljudima za odvajanje od stvarnosti. Nema lizanje žabe da. I nema ovaj kako ali mislim da onim razgovorima čak pominju. Moguće i to, da. Da, da ima i muskatnih orašića, naravno. 1856. Ovaj, u Parizu mirovnim ugovorom okončan Krimski rat vođen 1853. Između Rusije i Osmanskog carstva 1856. Jest jeziv rat sa jako, jako puno žrtava na obe strane, naravno sa rat koji je kasnije inspirisao gospodin Andrija Dinana da napravi jednu neutralnu medicinsku pomoć koja će pomagati osakaćenima u ratovima. U sledećem većem, u narednom ratu većem posle toga, to je bio, ako se ne varam, rat, onaj kako se to zove, Sardinija nešto, kako zove taj rat? Ne znam. Za Sardinijsku krunu, tako nešto. Sledeći rat, taj koji je bio tu je gospodin pokrenuo prvi put se pojavio Crveni krst. A tamo su je Florence Nightingale, ja mislim da se ona u Krimskom ratu još nešto iz... Pa da, mislim da je učestvovala u tome, ali je ona kao, ona je bila prva medicinska sestra, a sledeći rat koji je izbio je bio prvi rat sa Crvenim krstom. Da, da, da. Jer je ovaj video u Krimskom ratu koliko je po znacima ovdje moderan rat krvav. Jeste, u stvari nešto je problem što je tradicionalni način ratovanja plus savremeno oružje do tog pa, jako, da, jako puno ljudi strada. Tu je već bilo, da, malo boljih vatrenih. Što malo boljih, bre, tu se već, tu se već nije punilo kroz cev. E pa to, znaš, ono, u 1856. Već postoje, ono, neka džebana što se ubacuje. Tu je već jedan čovjek mogu da ubije pet. Ono. Pa, da. 1863. Princ William, mlađi sin danskog kralja Kristijana, postao kralj Grčke kao Đorđe I. Đorđe I. Tako su dobre te tam izmešateljstva tih krunisanih glava. Je li njega majmun ujeo pa je? Nemam pojma. Ludilo kralja Đorđa. Neki grčki kralj koji je iz neke britanske loze, a zapravo iz Danske, je li tako? Iz Danske je stradao tako što ga ujeo majmun pa dobio trovanje. Kako je to, ali to, kako su oni mešali? Možda sam pogrešio. Kako su oni mešali samo... Po Belgijanca gurnu, pa to je ono... Iz koje dinastije danas, ko vlada Britanijom? Hanover, Švabe, Kobasičari. 1867. Senato SAD podnet ugovor o kupovini Aljaske od Rusije. 7,2 milijuna dolara. Teritorija od 1.500.000 km2 kupljena je 7,2 milijuna dolara. Za kockarski dug. 2 cents for morning of earth. 2 centa po jutru zemlje. Dobra, dobra kupovina. Vero, ili best buy. Pa tada ovi nisu znali da će nafta biti važna. Pa naravno. 1912. Mislim da je tad bio toliko krizirao sa ovim kockarskim dugovima da ga bilo zabole baš. Mislim da, koliko... da je znao, mogo je da to drugčije preokrene u svoj korist. Kaže ovako da je 1912. Sultan Abdel Hafid potpisao sa francuskom sporazum iz Feza, čime je Maroko kao protektorat priključen francuskim kolonijalnim posjedima. 1940. Japan postavio marionetsku vladu u Pekingu u okviru njihove invazije. 1941. Adolf Hitler u Berlinu održao generalsku konferenciju o napadu na SSSR. Dakle, generalska konferencija. Da, došli svi ovi najvažnije glavešine vojne, kaže, evo, ako ćemo udariti na Sovjetski savez i to ti... Bilo je generala koji su rekli, mislim da nam to nije pametno, ćemo se previše razvući, da će ovaj rekao, ne, ovo mora. Ne, ovo znam kako ćemo. Ovo mora. Ovo je dobar plan, ne, ovo je odličan plan, vidjet ćete. Super, vidjet ćete. Najbolje, svi su misli. Ne, pola generala je to ga je huškalo kao super, da, bravo, Blitzkrieg će ovdje da spektakularno pokaže svoju snagu i triumf nad ovom uspavanom ruskom armijom, a s druge strane neki su govorili, pa nije to baš tako, preširoka linija fronta, razvući ćemo se, zapamtiti da njih ima mnogo više nego nas i ostalo. 45. Sovjetska, a više nije slučaj to. Mislim da sada Nemaca ima ili slično koliko i Rusa. Nemaca sad ima 70 miliona, a Rusa ima preko 80 miliona. A Rusa ima 70. Rusa ima puno manje. Pa što ne možeš da veruješ. Ovaj bivši Sovjetski Savez je ispraznio. Mnogo, mnogo manje ljudi. To je zbog kvaliteta života, zato što je isto u Rusiji i u Americi. Ne znam da li znaš to. Da, ljudi su brzi, pa žele da ih ima što više. Ne, tako je jednostavno, znači zato što je blagodeti života. Stavno, moguće da se u Rusiji razredio, da Rusa ima jako malo u odnosu na veličinu zemlje. U ta kao, samo Rusija ili kao što se kaže zajednica nezavisnih država. Zato što oni su kao kad se u taj savez neki, koji je nastavnik Sovjetskog saveza. Mislim da samo Rusa. Ali mislim da samo Rusa. Mislim da Nemaca sad ima više nego Rusa. U svakom slučaju premalo ih ima za tu teritoriju. Mislim, čudno malo ih ima za toliku teritoriju. A smanjuju se broj stanovnika, ogromne zemlje. Sad će se javiti jedan
čovjek da mi kaže da to nije tačno. 1945. drugi svjetski rat, sovjetska armija zauzela Danzig ili Tigdansk. Ili Tigdansk, da. Pa onda imamo, šta još imamo? 67. NATO je zatvorio vojne štabove u Francuskoj, pošto je predsjednik Charles de Gaulle odlučio da se povuče zemlju iz tog saveza. Da, nešto Francuska par mjeseci bila van NATO. 1964. Quiz Jeopardy, to je inače quiz koji se najduže... Jeopardy. Se najduže emituje na televiziji, nekoj to američki quiz koji ovaj, ja volim da gledam kad god ono ima negdje. Okače često na YouTube, ima kanal da okače kad je neka, kad on kao gostuje celebrity ili nešto, bile dobre epizode gdje su učestvovali Louis C.K. I dvoje nekih, jedan i onaj CNN-ovi izveštač iz Bele kuće, i još jedna novinarka i Louis C.K. ih je razbio. 1987. slika Van Gogha suncokreti prodate na aukciji u Londonu za 39,7 miliona dolara. Da. Za to vreme jedan siping kod Žafera je koštao 3,7 dinara. To je istina. Da. Ajmo da čujemo jednu pesmu pa se vraćamo na rođendan. Ajde. Gotovo je sinovče, nadrijali smo. Pa šta da radimo, striče? Ja u školu neću. Alarm sa Mlađom i Daškom. Slušali smo treću pesmu od Korala, čisto da nas ne zezate, te fantastičan band. Silent House Rules se zove taj film sa ovim, kaže Michael Caine dobio Oscar za to, sa Tobijom Maguirom. Pa da, oni prave u stvari, prave pa pravi, sajder. Pravi jabuko. Pravi jabuko, ovaj, sajder nije jabuko, sirće, sajder je... Jabukova čuje, tako su tada to prevodili, ili kod nas još nije bio zaživao sajder, sećam se iz filma. Ali jabukova će rakije od jabuke, pa, da, a ovo je sajder, jel tako? U Francuskoj sajder. Sajder je pivo od jabuke, pa, zapravo. Sajder, da, drugčije, sajder, ono što Englezi zove sajder, kod nas su prevodili jabukovača dok nismo mi probali sajder. Da, nismo znali šta je. Znam da je ovaj, na Pinku su prevodili kao jabukovača. Imaju oni, a sajder mu dođe. A francuska rakija od jabuka je Calvados. Calvados. Calvados, da. To sam toliko želeo da probam, zato što tu u Remarkovim romanima svi piju. Jo, kad sam dobio, kako sam bio sreći kad sam prvi put probao. I jesi probao? A da, pa i wow, kako je rakija. Divan, kako je ništa kao sve drugo. Da. Ali ona kao, znaš, kao nešto očekuje. Da, nekako mi ja sam teo brandy najviše da probam. U brandy bio konzert skupio. Pa bio, ali nisam ga pio, kako ti kažem. Da, ali znaš, ovo mi je bilo magično, zato što kao to spiju svi Remarkovi. Kad probaju stalno. Kad pobegnu iz Nemačke u Francusku, to svi, ono, i doktor Ravic, i svi živi. A brandy da se popije kad se smrznu, znaš, da uvijek bude kao jako je hladno, bilo pravi trenutak da se popije neki brendi, da se malo ubere. Za grijevanje. Da. Ovi, kaže naš Vladivostočanin da Rusija ima 143 miliona. Sve zajedno. Godine i da je prirodni priraštaj opet skočen. Ja sam gledao, zadnji put onda nisu updateovane ove cifre na Wikipediji. Znači, ako moguće da sad sve da se... Nije, bre, ja isto mislim, nema šanse, nije moguće da to... Da je, sad ćemo pogledati. Nije moguće da nema fizički da stane toliko. Mislim, Nemac ima oko 70-80 miliona. Rusa mora biti preko 100 miliona, mora. Ono, kao god okreneš. Sad ćemo pogledati, ajde, da, nešto zanimljivo. Ja zadnji put kad sam gledao, možda mislim na celokupan, samo na Rusa. Ako je Rusa ima 140 miliona, onda okej. Okay. Kaže moj sportir, kvalitet života ne utiče primarno na prirodni priraštaj. Da. Ne, pa naravno. Što je Rusija živi primar. Da, tako. Ne, stvarno kad pogledaš Indija, sve najmnogoljudnije zemlje nisu bogate zemlje. Naravno. Da, to je tačno. Da, ne mora da znači da je pogodno tle. Zna se šta utiče na ovaj, zapravo ovaj, manje informisanost i... Ovaj, i nedostatak interneta i televizora. I religijske dogme dosta. Tamo gde je seks jedina zabava, ovaj, tamo se dešava i više dece. Jeftinoća ljudskog života utiče na to da proizvodnja ljudskog života bude nemarnija. Da. Kao i gubitak. Znaš, tamo gde je ljudski život ovako, gde pojedinac nema neku veliku vrednost, tamo ga lakše i prave, lakše ga i ubiju. A o kom je, čemu govoriš? U kom, u kojoj državi? O tim zemljama gde, tim zemljama gde ne veruju demokratiju. Gde misle da to nije dobro, da to kvari ljudi. Pa znam, to su one zemlje gde su u svim novinama isti naslov. Takozvane zemlje s dušom. Zemlje s puno duše. Ajde mi da vidimo kome ovaj su danas rođendani, može? Ajde da vidimo kome su rođendani. Evo ovako, što se tiče rođendana... Mehmed drugi osvajač osmanski sultan 1432. Dosta zeznut lik bio. Pa onda Goja 1746. Francisco José de Goya. Goja, seljače Gojo. Ti si slikar. Ti si slikar. Dobar. 1844. Vuci, kako ide Vuci? Tegli Vuci u Jarmus Kapaj, da. 1844. Paul Verlaine, francuski pjesnik. 1853. rođenje Vincent van Gogh. Vidiš, na njegovo rođenje su prodali suncokrete. Pa da. 1987. godine. Samo što, znaš koliko je Van Gogh za živote prodao slikam? Zve. Nula. Nijedno? Nije prodao nijedno. Ove, Sean O'Casey, irski dramaturg. Pa zato i oca po sebi uvo. Pa sekao je uvo da bi krpio dupe. Pa. Ništa nije imao, ne znam da li zna. Para. Ove, Iljušin, rođen 1894. Sovjetski konstruktor aviona. On je premijer 1977. Sergej Vladimirović. Pa onda Warren Beatty, 1937. godine. Američki filmski glumac, reditelj, scenarista, producent, dobitnik Oscara. Jeste Warren Beatty koji sada izgleda kao da dosta se razbavio. Warren Beatty izgleda super, po brku da napravi skandal na Oscaru. Ali on je glavni fadeda već. Pa ali on je glavni frajer bio, ako se ne varam, u gradiću Peytonu. Jel tamo on počeo? Znaš ti kako je curica prevrno? Pa kako neće? U Hollywoodu kažu,
E, kažem, mala, znaš gde ćeš biti? Na Vorenu biti ti na... Vorenu na... Na srcu. Na srcu. E, mala, znam gde ćeš biti, ti ćeš Vorenu biti, biti na... A, u Asi ga biti, bespotrebno više puta. Zato je fora što mala, biti, biti, slušaj, biti i onda na kraju... Slušaj me, ti bit ćeš Vorenu na... Ne, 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 mora krajiški. A, dobro. 1945. rođen Eric Clapton. E, Eric Clapton. Eric Clapton. Eric Clapton. Eric, ne, Eric Clapton. Ili Eric Clapton. Eric Clapton. Muzičar i kompozitor i gitarista, u njegovu čast danas nećemo čuti ni jednu njegovu pesmu. Danas u sreću. 1950. rođen Robbie Coltrane, škotski glumac. Znaš kao je Robbie Coltrane? Ne. A, svima je poznat kao neki tamo iz Harry Pottera, onaj neki doma. A, znam ko je Robbie zapravo Coltrane. Fitz iz znam, iz Bucko. Cracker. Znam, znam, tajni znam. Tajni šifre kod nas prijavljena. Buckavi sa, sa onim očima, onako slatki. Da, Fitz. On igra onog bradu, bre, iz, ovaj, Potter. Iz Harry Pottera. E, ja odbijam da ga znam. Onog Kalabića iz ja Harry Pottera. Ja odbijam da ga znam kao Kalabića iz Harry Pottera. Kalabić za mene je on Fitz iz, iz tajnih šifri. Dobro, dobro. Ili ti Cracker. Onda, ovaj, da vidimo koga još imamo da smo čuli. Tracy Chapman, mm-hmm. američka, pevač, američka pevačica 1964. Znaš koja još napunila? Celine Dion. Celine John. Celine Dion. Napunila 48 godina. Oh, I dalje fura kesu na glavi. Nora Jones 79. Nora Jones je slatka, evo sad sam vidio sliku. Genije. Ali da li ti znaš kom ima rođena, a ti sigurno ne znaš da mu je rođena danas. Kome? Čovjek napunio 52 godine. Jedan od onako heroja naše mladosti, možda 52, i ne toliko, 52. Ne toliko heroja, ali onako obeležio jedan, jedan ovaj deo naših života. Ajde još malo nešto. Među prvima imao mobilni telefon kada niko nije imao. Ako ti ovo nije hint, dobar. Razgovaraju s mobilnim telefonom na preklapanje u, i vozio je korvetu i rano počeo da gubi kosu kao i ti. Čovjek, sad će me zbunio. Htio sam kaže Magnum, ali nije. Nije Magnum, malo kasnije. Razgovaraju mobilnim telefonom na preklapanje, bio je jako, jako bogat, živio je sa majkom bez oca, išao u jednu, u jednu školu u kojoj si išao samo jako bogata deca. Beverly Hills Gio neki. Ja, koji? Ja, i ovaj Steve. Pa Steve. Ian Zering. Ian Zering, napolje 52 godine. Ian Zering. Jesi se s majkom nema ide. Sećaš da je bilo priča da je s Monikom Seliš. Jurego Furo s Monikom Seliš. A ne, ja tih u prve vremenima ništa ne verujem. Zašto se pred internet? A slučajno su ga uslikali, kao snimam pa kao evo zajedno. A ne znam. Ove, vidimo ko je umro danas. Ajde. Umro je Karl May. Mm-hmm. Čovjek koji je napisao manifest indijske partije. Karl May 1912. Karl May, čovjek koji je pisao jedan od najlepših ovaj, priča sa divljeg zapada, a da njemu nikad nije bio. Nikad nije bio. Znači, to je dokaz da ovaj, sve to što je Daško i ja pričamo ne znači da ovaj, je loše ako izmišljamo. Umro je 1950. Leon Blum, francuski politički mm-hmm. državnik, a 1983. Ročko Čolaković, Rodoljub, Ročko, mm-hmm. Rodoljub Čolaković, revolucionar, političar i književnik, osta za njim i njegovom suprugom Čolakovića legat, gde su uvijek dobre izložbe u Beogradu. Kako kuća. 1986. godine preminuo je James Cagney, američki filmski glumac, Kegnu, mega faca. Cagney je tada. Mega faca. Jeste, dobar James Cagney. James Cagney se pojavi s pištoljem, ono, znaš da će biti karambola gdje su svi na, na grebusi. Biće Thunderball. A shvatili smo da je Thunderball u stvari od Thunderball. Oh, da, od Thunderball. Da, Operation Thunderball. Operacija Thunderball iz da. Filma. Da, da, da. E, inače, na današnji dan Srpska pravoslavna crkva obeležava datum Svetog Aleksija, čovjeka Božijeg. Dobro, stani, bre, 2004. umro je Alistair Cook. Dakle, pa Rudolf Hirschlegger. Pa ne, ja ne čitam dove za koje nisam, za koje ne znam ko su. Nema izvezati. Nemam šta Milan da kažem. Milan Čmelić, kao ne znaš, ništa Milan ništa Čmelić. Ništa od njega nemam, šta imaš neke ploče od njega. Kako ne, nego slikar je bio. A 2005. Miroslav Belović, pozorišni reditelj. Kažem ti. E, Milinović, baš si beda, ne znaš kažem. Ništa ovim ljudima. Pa ne znaš ni ti. Ja ne znam ništa. Ja ne znam Miroslav Belovića. Ja ne znam ništa Miroslav Belovića. Pozorišni reditelj. Inače, i glumac je bio, rođen je 7. augusta 1927. Ako me sećam, na Iliđi, mislim da je to okolina Sarajeva. Da, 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 bio je profesor čak na Fakultetu dramskih umjetnosti u Beogradu od 1948. do 56. kao profesor glume, a od 1970. kao profesor prozorišne režije. Inače, dobro, verujem ti. Na dramskom ne, ti, institutu, čak u Leningradu. Verujem ti da si rekao svojim rečima. Meni omiljeni njegovi filmovi su svakako... Pozorišne režije piše. Da, pa mislim, njegovi filmovi u kojima je on režirao pozorište. Su svakako Hvalisavi vojnik, Dantonova smrt... Pa onda ovaj Mr. Dolar i Dundo Maroje. Mislim, aha, čovjek ga... Pa povlačim reč. Ne, ali vidi se da si poznavalac lika i dela Miroslav Belović. Tako je dobra stvar. Black Kids, I'm not gonna teach your boyfriend how to dance. U kaže, moj si potir, ne spinujte, ne okrećite vodu na svoju vodenicu. Prirodni priraštaj je bitna stvar, ako ništa drugo zbog penzijonog fonda. Da, da. O, kaže, Van Gogh je prodao jednu sliku za života, kupio njegov brat. Kao i Đule broj diskova. Da, da. Pustite Krim ako hoćete Patreon.
Evo kleptovci, ne, to su neodustajni ljudi. Naravno. Klepto, njima se ne kleptonomanci. Njima, kleptonomci su gori od kleptomana. Samo da ti to nije isto, pod jedan, pod dva, gori su od njih i njima se ne valja zameriti. Znam, to su ljudi kojih ima u svim starosnim dobima i prosto su neodustajni. Jugoslavu Nikoliću se ne smijemo zameriti. Ne. Vremenske prilike, lepo vreme za matore prijatelju moj, što bi rekao Johnny, Palić 11 stepeni, Sombor već 12, Novi Sad tek 7, ali verujte, ja mislim da je toplije, Zrenjanin 8, Kikinda 7, Banatski Karlovac 9, Loznica 7, Mitrovica 6, Valjevo 10, Beograd 10, temperatura hegemonija, glavnog grada Kragujevac 5, Smederevska Palanka 5, Veliko Gradište 1. Što bi rekao Nea Čank sa Bilborda, postoje Celzijus i van Beograda. Juda. Da parafriziram. Crni vrh 6, nego Negotin 14, Zlatibor 8, Sjenica minus 2, Požega 1, Kraljevo 6, Koponik 3, Kuršumlija 2, Kruševac 4, Ćuprija 2, Niš 5, Leskovac 1, Stepen Zaječar 3, Dimitrovgrad 1 i Vranje 4, cijela Srbija vedra. Vedra. Ja, lepo. Koponiku sneg se topi, ništa neće izustaviti dolazak. Ljudi su jako tužni koji su mislili da će ono u martu mesecu da se na Koponiku lepo nasankaju, međutim i odnosno nasmučaju, izgleda će se nasankati pošto se pretvorio u blato sneg. Ja, da, ima oni veštački oni. Ja sam baš sad teo. Ne znam to pale za ove. Ja sam baš sad hteo, ne kad je najskuplje. Ne znam da li pale ove veštački sneg za ove koji dolaze u kraju marta, ali nemam ne pojma. Ne znam što se tiče vremenskih prilika za vikend. Nedelja i dalje, jel nedelja i dalje lepa. Sad ćemo videti. Nedelja prokleta nedelja. Neki da se navestili oblaci nedelja. Što se tiče vremena za 5 dana, kaže ovako. Nedelja. Lepa nedelja, dobre, maksimalnih 24 i subota dalje, lepa 23, čak i ponedeljak lep. Srećan je onaj koji ima 24 za izbore. Uvek. E, znači, dobro je. Tako da znate kad i gde ćete zaokružiti broj 1. Sad ćete tinejdžerski šutnuti. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo nas u drugom satu, hteli smo da podelimo novine, ali smo shvatili da sve jedno ko će uzeti koje. A ove muke žive, pazi, iste su, znaš, sve novine su apsolutno iste. Mislim, to smo govorili hiljadu puta, ali sada konačno i apsolutno izgledaju identično. E, ali ovo je, vidiš, to je omot unutra, to je nas, viš, kad uđeš unutra ima kao svoju naslovnu stranu, ali ovo sve su obmotane. Da, sve su obmotane. Jer i nazad isto. Uvijačem, da. Nevjerojatno. Kao imaju uvijač, kao kad smo mi u prvom razredu. E, na čega te podsjeća ova srpska zastava, molim te, kako je savijena. Kako je savijena? Da. Ovo je patkasta malo. Da. Izgleda kao kljunut od labuda, recimo. Pa vidi se samo nogi od dvoglave kokoške i ovaj kako se zove. Da, ali ne mislim tako, nego da li ti se čini kao veliki jezik, koji, recimo... A, da. Pevača grupe, basisti pevača grupe Kiss. Kao, da, ima jezik pevača grupe Kiss. Dosta je oko jezička je ovaj naslovna. Ne, cijela stvar dobija na smislu tek kad se ovako otvori, vidiš. A, kad skoro otvoriš, onda vidiš do pitanja jezičina. Dok recimo, ovo, dok ovo ostalo ne dobije na smislu nikako. Ma, ne može dobiti na smislu. Dakle, za slučaj da ste, da niste sigurni za koga da glasa, sate, tek sad treba da budete sigurni za koga nećete. Pošto ja, a unutra čekaj, kod mene nešto kod mene ima. Tema čekaj da sklonim, toliko me nervira. Svuda sve izgleda identično. Evo, brže, tako, bolje. U besu sam zgužvao Vučića i mrštio mu se kad sam ušao u tramvaj. I evo ga, si vidio, a? Evo ja ću probati levom rukom. Ja toliko retko ubacim nešto u koš da je ovo bio istorijski momenat. Ubacio sam, ajde ti mladen levom. Ja ne znam, uspem levom. Ovo nešto znači. Ovo znači. Dva najgore košarkaša u istoriji košarke su ubacili u koš. Ubacili smo Vučića u kantu za smeće. Obojica. Tako da to sigurno nešto znači. Da. Sad ono što ostaje je unutra imamo ovako humanizacija Vučića. Da. Milica Vučića, nedostaje mi tate. Imaš ti neki topli ljudski momenat? Imam. Majku drža u zamrzivaču da bi primao njenu penziju. Ne, dobro, to je hladni. To je hladni ljudski moment, nego jel imaš nešto ono tipa kao upoznajemo Vučića kao čovjeka? Evo sad ćemo. To je sad na snazi zadnje dva dana. To su ostavili za kraj, znaš, ostali su za kraj. Ne, ovdje je albanski krvavi plan. Vučić pripremali nije, napad na Vučića. Vučić nije hrabar, Vučić nije neustrašivi nemilosrni robot koji je poslat iz Brisela da, onako, da nas dokusuri, nego on je jedan topa, onako, čovjek koji ima i porodicu i sve ono, znaš, treba, dakle, humanizacija Vučića je ostavljena za kraj predizborne kampanje. Ali zanimljivo je da je, da je na stranici na kojoj je Saša Janković gore zaokruženo broj 6. E, to je čisto dobro. Da, znaš, pogledaj, čisto da kao ne pogre... Svugde, je li to šesta strana u kuriru? Da. Da, sad znači, da li je ovdje ta kurija? Jeste, na šesti
strani stoji I broj 6. Po slučajno da neko pogreši ono. I pazi i u blicu. Da. Evo, ovaj Milica Vučić inače veliki. Upoznaćemo Vučić the person behind the robot. Ne, ne znam, pošto je Vučić rekao da je to sve besplatno I da to oni ništa ne plaćaju. Hoću ti kažem da li možemo ti I ja recimo Daško I Mlađe na svim naslovnim stranama svih novina da budemo. Pošto je besplatno I kaže Vučić da oni to ništa nisu platili. Može, a na slikanje ćemo ići avionom od 20 €. Pa I to sam mislio, ako može I avion eto da. Evo, uglavnom svi prave svoje završne konvencije, pa ćemo malo da to da se osvrnemo. Vidimo ko je juče bio kod Jankovića. Ove, I ko je podržao pored tebe I mene ove, Sašu Jankovića, pa ćemo vidjeti imali drugih, imali od naše veličine slave I bljeska, da li su drugi mogli ne, da se vidi se, znači, evo, ali mi ćemo pokušati Nikola Kojo se nije video tebe, a ja sam bio smešniji od Đurička, e, to. Tako da to bilo to. Ove, s druge strane kao Janković pao ispod Belog I Vuka jao, ajde jao. Ne, to je najnovije predviđenje po kojem Vučić u prvom krugu ima 57% a kako 857% ne, pobedit će pre prvog kruga ma ja mislim da on već pobedio mi sad nemamo potrebe. Znači, sve što se pojavljaju na svim novinama, ovaj, vidjet ćemo kako se zove, I vidjet ćemo ko je tu kome Medović I Oksina, izgleda su novosađeni, onda ćemo vidjeti kako je lepo živjeti u Srbiji I zašto je čovjek koji je toliko volao svoju majku morao da je drži ovaj, u zamrzivaču nakon što je preminulo da bi primao njenu penziju. To je taj organizovani kriminal, nevjerovatan u Srbiji, koji, ovaj, koji jednostavno tera ljude da to rade. Slušajte najbolji srbijanski jutarnji program Daško I Mlađa za cijelu hrvatsku obitelj. Za cijelu hrvatsku obitelj, moje ime je Domagoj Mislav. Slušali smo Black Rebel Motorcycle Club, pre toga Demnedi Is It a Dream, 8:14. Da li je to san? Jeste, nije san, java je, dolaze oni na exit. Mala Milica se raduje, kaže, predamno mi je lepa muzička godina. Jeste. Ove, nego, juče u Beogradu na trgu, Boga mi, juče u Beogradu na trgu bila atmosfera... Ja kao neko ko je posmatrao od kuće sa Facebooka. A napalio si. No, jesam. Se napalio kao izašao Nikola Kojo. 16-godišnji, 17-godišnji, ja se ponovo onako probudio. Isto ona 16 centimetarski. Želja da se, ovaj, da se bijem s policijom I ostalo onako slobinom koja je ovaj, jedan... Ih udaraš glavom pendrek i okom o koleno. Znaš, u tom konceptu borbe s policijom. Ne. To je danas nekako, znaš, ja nemam pojma, kao u ono vrijeme Slobin Lošić vodi računa da ta policija je nekako ono... Bila je, koliko je mogla, dobro plaćena. No. Bila je onako, znači, imali su odrešene ruke da ovim ljudima koji švercu I ostalo rade, ovaj, da uzimaju desetak I onda su bili nekako motivisani da brane režim. No. Danas mi nekako policija ne izgleda baš kao ovaj, voljna da bi na naredu... Naravno, su malo plaćeni. Zato što ih ovaj, da baš I kvalitetno isponižavao. I vojsku I policiju. I vojsku imam policiju. Utisak da bi slučaj... Ali napravio sebi žardinjeriju. Pa, imam utisak, Zar ne? Da. A njih si, u stvari, oni nisu plaćeni nešto plaćeni, nego ja imam utisak da bi slučaj nekako ono kao ovaj, pojačanog besa vođe I pokušaj nekakvog ono autoritativnog održanja nelegalnog vlasti da bi mi stvari imali da bi ovo ima neke ove iza sebe zapravo huligane kojima bi ad hoc navuko neki da bi ona pomoćna policija tu delovala pomoćna policija pa naravno stvarno imam utisak da u nekoj nekakvoj revoluciji koju ne prizivam ovaj da bi imali posla sa bukvalno navijačima koje bi ovaj poslao na narod onako kapiram da bi to bilo sad mi ne deluje kao da policija I uopšte bilo koje od tih delovi državnog represnog aparata da bi uopšte imali motiva da ove da održavaju režim. Da, ali običan policajac je stvarno bedno plaćen, znači to bedno, je. Razumno. Ja ti kažem, ne vidim uopšte naš stvarno mu je po za vojnika da ne govori, vojnik, mislim, vojska je potpuno besmišljena. Mislim kada izvedeš vojsku protiv sopstvenih građana, to je bukvalno tvoj kraj. Pa to je da. Zato da. Služi policija I ovaj, I neki specijalni. Zato je policija militarizovana do krajnjih granica da bi imao zapravo neku vrstu ovaj vojske koja to nije I da bi imao ovaj način da ih upotrebiš protiv sopstvenih građana kad zagusti a da pritom ne prekršiš I posljednju stvar. Da li si ti video ko je sve bio? Ali juče stvarno, juče moram kažem, Kojo I Đuričko pokidali. Kojo I Đuričko su bili najbolji govornici jučerašnji. Da, jesu stvarno. Pa dobro, ja uvijek volim. Pa na treće mesto Saša Janković, čiji je bio miting, pa bi onda stavio recimo drug Srbijanka, pa onda ovaj čika, kako se zove, akademik, I onda na Sergija bio iritantan, A dobro, Sergij je dobro u Novom Sadu, recimo. Evo, onda, morate da poništi u Beogradu. A dobro, Sergij baš bio dobro u Novom Sadu I čak verovatno ne zaustavio se. E, ovdje nije. A, ovdje bio. Ovdje je došao pre, ovdje ga ponelo previše. Ovdje uzeo glavnu ulogu. Ovdje je ponelo ga previše, opet je bio Sergij, ali dobro, nema veze. Nema veze. Ostatak je bio toliko, pazi, ja ovoliko opozicijalno kupljenje nisam vidio bukvalno 2000. Znači, mislio sam da je vreme tako velikih, ono tih nadahnutih mitinga da je prošlo. Pazi, tamo se skupilo ljudi, isto ili možda čak I više nego što Vučić ne navuko iz svih, sa svih strana Srbije Dobro, more, autobusima da. Znači toliko ljudi koliko je ovaj navukao o našem trošku na mišiće sa ogromnom logistikom je svojom voljom došlo
na mitingu u Beogradu, uglavnom verovatno Beograđani, nevem baš neko iz Kraljeva dolazio. Ovaj, ali hoće kažem, ono to nešto znači. Znači to zaista to nešto znači. I ono mrzim da pričamo o tim stvarima koje su energije, pozitivne energije I slično. Da. Ali to se juče osjetilo, pazi, mi koji smo gledali preko Facebooka smo osjetili. Kapiram da ljudima koji su tamo zaista otišli I odstojali I bili I prošetali one kolone koje je zaista bila impresivna, tako dugo Beograd nije video tako jedno ono opozicijalno okupljanje. Pa nije ni imao, ako ćemo tako, realno nije ni imao dostojanstvenog ovaj, I predstavnika koji bi ga poveo. Tako da, znaš, ono, sad ima konačno čovjeka za kojeg prvo te nije blan da glasaš. Bilo to je prostor gdje, ono, znaš, kao, s druge strane, ljudi koji sad stoje iza njega, znaš, ljudi koje, ono, znaš, kao, koje gotiviš u svakom smislu. Imam ekskluzivu. Pa čak I neki koji su te no malo ti idu na ganglije, da, prihvatiš I stvari, što, zato što je... Na jučerašnjem mitingu je bilo apsolutno stvari koje mi idu na gangli, koje ne želim da čujem na mitingu svog kandidata, ali jednostavno kažem ljudi, toliko smo daleko od bilo kakvog izvoljevanja. Ma naravno. Da, a ovo je bez sumnje korak u pravom pravcu. Nema znači, sumnje. Izbor Saše Jankovića je bez sumnje korak u pravom pravcu iz pomeranja naše tužne stvarnosti iz ono kao, naša stvarnost je toliko otišla u desno. No. Da je svakakav ono korak ka poštovanju ljudskih prava I ustava korak u pravom pravcu, odnosno koliko god to izgledalo svaki ne tako puno kao politički procenat, u koraku levo. Svaki procenat na izborima Saši Jankovića je ono da daje mogućnost da stvori neko zdravo jezgo iz koje će se posle... A to je rekao ovaj, Sergij Trifunović uče. Zato što smo ja I Sergij. Koji će se stvoriti neki ono... Ja nisam gledao Sergij Uče. A znam da nisi gledao, uče. Pa zato kažem, došli ste do istog zaključka. Pa ja I Sergij smo dosta slični. Da, pored toga što jednako dobro glumimo, toliko nas I vole u društvu kad se pojavimo u kafani. Obradi se svi, evo ga ovaj. Evo ga Sergij. Evo ga ovaj. Njemu kaže, evo ga mlađe. Kome primetio? Evo ušao sam, kome primetio? Ne, čuo sam ti... Kako me niko nije primetio? Dobro, ti Sergij uđite dva puta ako vas neko isprvo no, čekamo da bude neka dobra stvar na, ovaj, na playlisti kad uđemo. Yeah. Ono, kad, yeah. Oh, ali Đuričko je bio onako fini. Đuričko je najviše podsjećao na govore onih Đuričko govori, najviše podsjećao na govore bukvalno tih studentskih protesta 90. Yes. Znači ona na bolja strana opozicije. Ona opozicija lišena crkvenjaštva I nacije, ona neka baš prava demokratska opozicija. Ovo je bio taj neki fazon, naučilo se iz 90. Znači mini bila, pađi, moralo je biti malo ono kao srbovanje, ali stvarno minimuma nije bilo ni malo ovaj crkvenjašenja. Naravno. Bio je jedan onako kažem ti miting kojim bi se 17. I 16. Godišnji ja apsolutno ponosio što je tamo. Pazi. I ja kao klinac, znači to prilike za rušenje Miloševića, nisam propustio ni jednu. Pazi, kad smo ono išli iz Novog Sada da branimo studio B koji u životu nismo gledali. Zato što je bila prilike... Mislili da se zove studio B. Da, prilike bi TV stanica Vuk I Danica kasnije. Kako su ga kasnije nazvali. Ali to kad je Milošević preuzimao studio B, pa idemo da branimo studio B. Prilika da se šibamo sa slobenim pandurima I sa ovaj, tamo neka prilika za sukob sa Julom, ne Spensom I tom ekipom da. Se nije propuštala. Naravno, hoću ti kažem, a Đuričko je privatno sjajan čovjek. Znaš, to je ideo na koje jedno, ja to ja nekako sad možda to idealizujem, ne ali njega, ja ga sam upoznao. Ali njegov govori najviše zvuči kao nešto. Ja sam upoznao čovjeka, to je jedan ljudska dobrota. On je bio govor general, ali ono kao, to je baš ono, imam ekskluzivu za koju ne znam da li da kažem, jer bojim se da ne odvratim ostale glasače. Nemoj. Moćni portir će da glasa za Sašu Jankovića, zato što zbog generala. Zbog generala, pa to je, sve su straže generala. Tako da sve ciljne grupe, Sreto Malinović. Generala Srete. Sreto Malinović, kako partizansko ime I prezime. Sreto Malinović. Ne može govor vojnika da bude bez nacionalnog naboja, ali je bio minimalno takav, znaš, onako bio fazonu, kao, znaš, ne mogu da otrpim da mi danas kao da nas ovdje prozivaju, ne znam, NATO plaćenicima, izdajnicima kao oni koji su znaš šta radili 99 I s kime sada oni od koga uzimaju kintu, za koga rade, sa kim se grle I ljube I ostalo kao, a mi kao ljudi koji smo mi kao bez obzira, taj moment se bio najbolji. Da on nije bio na fazonu kao, znaš, ja sam čovjek vojnik, ja kao posao mi je I imam zakletvu sam dao I to. Mislim sve ono što ja nikad u životu kod sebe ne bih ono za sebe mogu da izjavim, ali kao razumem čovjeka s te strane I rekao ono kao, znaš, ako već branimo otadžbinu po svaku cenu, onda bi da ta otadžbina liči na nešto, kao da ne bude baš septička jama kako su je trenutno pretvorili I kao, znaš, dodaju par tih ono epskih oficirskih momenata I sve je to bilo onako, kažem ti, ono moćni portiri Srbije su privučeni. Tako da, a to je pitanje, sad pazimo na našeg moćnog portira, ne smiješ da otkrivaš, je moguće da se desi da njegova ekipa u oklopima kad se nađu negde kreće da ga tepa malo jače, pravim buzdovanima, kad čovjek vidi ovo.
sad je evolucionara. Mislim da veći balans Simu Stefana nema. Mislim da veći balans od ovog u svemiru ne može biti postignut. Ovo je ovo je naj ovo kako ti kažem, ovo ti je klackalica stoji u ravnoteži tako da pazi. Ako ako Saša Janković je uspeo da da za njega glasa i moćni portir i ostatak našeg slušalaštva, to je stvarno nešto. Jesi to je onako kako ti kažem. To je ili ili je poplava u šumi pa su na istom brnu lisica i zec ili je, ili ima tu nešto, ovaj ne ili je to dobro sve tako ekvilibrijum je postignut. Vidi, ovo koliko smo ljudi bili na jednom mjestu daje neku ozbiljnu nadu i to ne da Nadu Topčagić ni da ne, neku Nadu Obrić nego pravu nadu. Koju govori bio onako baš onako glumački bio, imao je te onako kad je pričao koristio svoj glumački talent. A šta će drugo da koristi? Kaži mi, su trčali, su imali idiot za njega posebno pošto on čovjek ne voli da uči tekstove. Ne, iz glave je bilo. Iz glave? Ne, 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 čekaj, ne, ima neke papire, ali tako više kao puškice. Da. Nije čitao govor, nego ima onako teze. Ima, ja mislim da to možda od Kebre ostalo ima, za koncerta. Ima je teze, ostalo mu od Kebre. od Kebre. Srbijanka, Srbijanka, dobro, pa onda liči kao Dušan, Dušan Todorović, akademik. On ima on u tom svom krstaškom pohodu protiv ono srozavanja obrazovanja. I on se najviše osvrnuo na te stvari kao što su onaj apel. Pa, pa se ispostavilo do sad već 80 ljudi. 80 ljudi sa liste, liste je... Ove, nije, nije, nije uopšte imalo pojma da se nalazi na, na listi podrške Vučiću. Pa se onda svrnuo te stvari, Đuričko je bio prilično oštar, sad imao konkretno, konkretno, vi ste svi džiberi sa kupljenim diploma, ti, vi ste on kad rekao, barabe, bitange, koje misle da ono kada smo mi svi budali, da ne vidimo da ste vi jedna gomila prevaranata, secike se ljudi koji apsolutno nemaju ni trunke, ni trunke skrupula, ni trunke, ni trunke morala, dostojanstva, ništa. Bre. Znaš, ono, mislim, bio je vidio kome rečeno sve što treba da se kaže i onako nekako, mislim, znaš, ono mi mirne, potpuno mirne duše, ono kao idem, idem da zaokružim keca u nedelju. Oh, Black Rose, crne vrane, ponovo, crne vrane, ponovo su ljubomorne u 8 sati i 28 minuta. Dobra pesma za ovo lepo jutro sunčano. Četvrtak, 30. mart. Moj simportir kaže, svi smo mi sretini tigrovi. Ove, kaže, sreto je pilot koji je branio Srbije 99. Skrajnut jer je prilično direktan. Mm-hmm. Prekipilo mu zbog ovog s helikopterom. Da, čovjek je baš se vidio da, ga, da, da kao ono kao... Na to bio posebno bio besan, rekao kako takve ljude ste mi poslali, poslali ste uludo onakve ljude kao da izginu još i posle ih ono nazvali alkoholičarem i svalili krivicu na njih zbog vaših gluposti. Što kad se vidio da čovjek stvarno, to samo, samo vojno lice može tako poludi, znači samo vojno lice može tako kvalitetno poludi, kada ono naš kad krene, to vidiš da ga ono, da, onaj moment kad ono kao sluša, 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 izvršenje, naređenje, izvršenje, naređenje, izvršenje, ono što sam ti ja rekao, ono što meni, ono kad smo se raspravili, zašto onaj čovjek nije, kad mu je Vučić, kad ga Vučić utkivao i pripravio, kad sveća se u poplavama, kad je starijem čovjeku, starijem čovjeku od sebe, iskusno vojniku, inženjercu i ostalo, kad je krenuo na koje se ponaša, kad si ti rekao ne može, on je kao naviknuo da, e pa ja, vidiš, vidiš da postoji momenti kada, kada, postoji ono, moment, kada ta opet... vojna, ono čovjek koji je vojnik od karijere, koji je ono bukvalno završio vojnu školu. Jeste, ali taj je učen to što si ti rekao. Tako, ali neće napraviti, kako bi ti rekao, neće napraviti ovaj, presedaniti glupost, to će kasnije može se uključiti on u neki ovaj projekat rušenja, rušenja i stvaranja, ali ono u tom trenutku. Ali evo, znači postoje momenti koje čovjek njegov mindset je takav da on neće, neće napraviti glupost. Ovo je situacija, ovo je situacija da je ono kao to što kažeš kao onoga je ono seo je ono razmisli, rekao aj ovo valjda najbolje što može on kao soldat da uradi. Kaže, ovaj, naš čovjek iz Vladivostoka provjerio se najbliže glasačko mjesto u San Francisco ili Moskvi. Pa naravno, naravno. Dobro. Samo što teže. Kaže, a joj, Daško je previše oduševljen i optimističan. To znači da Vučić pobeđuje u prvom krugu, a Janković će biti iza Šešelja i Jeremića. Znači, ja sam ovim odličnim procenama. Ono. Kad smo kod Šešelja, kaže, juče je bio u Novom Sadu. Kund Mila iz Nemačke kaže, e, moj Staljine, šta si doživeo? Dobro. Ove, sve kaže, u majku mu dobro je bilo. Gleda se miting iz kancelarije s terase. Kaže, Janković je bio dostojanstveno vatren. Ono onako. Da, dobro, nema. Janković nije, ali juče je bio onako, bio je najvatreniji što on može da bude sa svojim, što kažeš, mindsetom. Raspištovaljio se. Za to vrijeme što smo imali, dok su jel, naši Ljudok bili na Trgu Republike, da, da. Dok su naši bili na Trgu Republike, njihovi su vladali Novim Sadom. A, kao, ovde, kao, ali nije bilo tako puno ljudi. Pa nije, pa prošlo je njihovo. Prošlo je, da. Prošlo je njihovo. Sad on je bio onako, radikali, radikali su imali miting. Svi da, u Novom Sadu, male pa paljene nekako, su baklje, onda došli šešelj. Paljene su zastave. Da, šešelj ispred kojeg ono prvo ide stomak, a poslije ide nos. Znaš, ono ne zna šta je veće. Ono, on se onako, stomak na govornicu, pa se popne nos. Izgleda onako kako ga je crtao
ovaj Dubravko Mataković, ono znači 90 neke, e on sad se pretvorio u to, znači u jednu karikaturu. Ali znaš šta? Kad ono, pogledaš, znaš kad, kad unutrašnji čovjek izađe na radikali, na su, radikali su ti zapravo naprednjaci sa entuzijazmom i inicijativom. Da, dakle, da. Ti da miting Srpske napredne stranke bez dovlačenja statista bi izgledao isto tako. Isto tako, pa da. Mislim, realno, to, jeste, to je to. To je to, pa to da. Je to. Znači, koliko to, radikali su ti naprednjaci minus logistika. Mm. I onda kao kada ti vidiš da, da, da su to ljudi, znači radikali koji su voljni da izdvoje svoje vrijeme, svoj novac i svoju, ovaj, umalo ne rekoh, ovaj, umalo ne rekoh da, od, da odvoje vrijeme od posla i ostalo da se sjetio da to nije baš u fazonu. I onda sam ovaj, skontao da... Svi likove, ono. Paš pravi lumpen proletar. Što bi Marks rekao lumpen proletar. Ali ne, ali taj moment o, prvog reda, taj moment prvog reda ovaj, sa svim ti nekim kapama, neke žene sa nekim ne, značkama. Ne, to su navijači Sankt Paulija. Pa ne znam šta su... Pauli, fan ali, Sankt Pauli kućni budžet moj napuni, ali ona, ona nevjerojatna slika podsjeća na one žene koje igraju na srušenom F-117. Pa da, ona da, scena da, gde... Radikali su ti onako baš kao da, da, im, da im staviš samo neke ono krpe na glavu i ispod, ispod napišeš ono, razumeš, ispod napišeš Rijad, mislio bi da je neki ili na, staviš ono kao... Molvanija neka, da, sve. Isti, isti mindset, to su ljudi što pale da. Američki zastav na Bliskom istoku. To je ono, da, da. Ljudi koji pale zastave. Si ko pali zastave. Pa nađeš zastave. Paljenje zastave je ultimativno onako, razumeš, stvar zemlje u kojoj nema ono slobode ni trupe. To je festival nemoći. To je festival nemoći, da, da, da. Baš tako. Da, da. Festival nemoći. Sad, znaš, kod radikala, to je ono što Marks naziva lumpen proletarijatom. Proletari bez klasne svesti, da, ili što kod, u knjizi Orvelovoj Proli. Da. Znači, ono kao, gde on misli da Winston Smith glavni onak pogrešno misli da kao nada za socijalnu promjenu je u prolima, a zapravo nije tako, i su jednostavno beznadežno porobljeni u svojoj glavi ne. I uvalj bačena im je koska koju oni glođu i glođu i glođu. Ljudi koji onako ponosni ubedi, razumeš, to je meni naš ono, znaš ono, okej, okay, to vidi, nije zlo, pa ne, nego pogrešno, ljudi pogrešno shvate, znaš ono, kad ti, jedna stvar je ono, postoje stvari kojima treba da se ponosiš, postoje stvari i naravno nije, mislim, nije sramota. Ne, ovo je, ovo je, ne, to biti je, siromašan, nije sramota biti siromašan, ali, drugo, ali, ali taj moment da se da kreće ponos, u, ne, ponos iz, ponosa iz, na svoju zaostalost. Ponosa na zaostalost, ponosan, to je ono, ponos na svoju zaostalost je krajnje nešto suludo. Ali taj čovjek je idealan za kontrolisanje. Ali čovjek koji je ponosan na bedu imaš je, dodatnu tešku stvar. Koju kao bedu svoju predstavlja kao nešto kao, plus, ono, kao neki plus. Kao prednost, pa to zastavosti. Ja ne mogu da razumem. Le, postoji ta neka, znaš, i ti pokvarenjaci poput Šešelj, znači on je vrhunsko zlo. Malo zna, bre, Šešelj zna kog, da je on jedan ono kao manipulator. Šešelj ne želi da narodu bude bolje. Je. To je poenta on, priče. On, to neka, on, njemu se to i omakne da kaže. Pa na, on kaže. On smatra, on, da se, njegov... on smatra da se duh nacije čeliči kroz bedu. Tako je. On je ono pravi apostol bede. Znači on, on, on je promoter i prijatelj ne siromašnih, nego siromaštva. Tako. Znači to je jednostavno taj njegov on ali živi, ne svog siromaštva. Ne, naravno živi u kući s dva bazena, mislim, ono, kao u u Batajnici, onako on je on ima račune u američkim i i švajcarskim bankama. E znaš da čak Beri imao bazen u kući u obliku gitare. Pa da. Šešelj ima u obliku zarđela, kaže. Da. Ali kažem ti da on ima račune, ovaj ima račune, on je, on je on je izuzetno bogat čovjek. On je svake narodne bede izašao bogati. On je svakog samo računa i svaku platu koju ima od 90-te nadalje kao poslanik. Da, pa će shvatiti koliko on, je čovjek drugo, para na fakultetu. Kako si rekao to, pa svaki si rekao poslanik nešto drugo, o tome ćemo se vratiti kasnije, sinu mi nešto sinoć. Ovaj dok sam slušao govor Saša Janković, nešto stvarno palo na pamet, nešto neverovatno. Ovaj podatak jedan koji često ljudi previđaju, nego znaš ono, Vojislav Šešelj i ta njegova, mislim nadamo se da vidimo stvarno njihov konačni zalazak. Joj, ja se stvarno koliko tome bi bio srećan. Nadam, zato što nekako neko treba te ljude, te omamljene ljude koji su stvarno ono to što, što smo rekli, oni su bukvalno kao na neki način jedan čudan način su navučeni na bedu. Pa jesu, su bukvalno ono kao, kao da im je neko sipao bedu u piće. Ono. I ono otrovo ih time, oni ne mogu da izađu iz tog kruga. I pomešaj to sa nacionalnim identitetom. To je najzračniji deo. Beda, beda plus ekstrem nacionalizam jednako ne. Zločin. Razumeš, to su ono kao ljudi koji iz, jednostavno iz te neke iz, te, iz tog svog položaja, kad im na to dodaš još tu otrovnu, tu najotrovniju, najodvratniju šovinističku Šešeljevu ideologiju, to su ljudi spremni da počinje najgore zločine. I onda tu prestaje svaka, znaš što je mali problem, što radikalima stvarno imam problem da se osjećam, ovaj, jer mi kod njih, oni su jednostavno ono kao partija zločina, oni su stranka, njihov program je zločin, ratni, mirnodopski. I tu onako, s njima mi je najteže da, da, da osjetim bilo kakvu ono, znaš, tu solidarnost ljudsku. Ono. I onda mi je, znaš, kad, kad za njih počnem da uviđam, ono, kad za njih počnem da uviđam, da uviđam i da tražim ono razloge da, da, da ono da... Pa mislim, moraš kao naći sa osjećanjem, onda vidim da sam on stvarno, ono, ili, ili, ili mnogo dobar čovjek ili potpuno poludeo. Glasajte za porno Lalu zato što je on jedini pravi kandidat kruga dojke. Alarm sa Mlađom i Daškom.
Bogom škola nisam te ni volao, ko te volao davno se razbolao, lud sam bio što sam dolazio. Pevao je Vincent Fournier. Vincent Fournier. Zvani Alice Cooper u 8 sati 39 minuta. E, sad, kad ste, ovaj, inače svi nam šalju slike svih novina, čak I regionalne novine, lokalne. Koje sve izgleda. Sve su umotene u ono isto. E, jako mi vas zanima Nikad, koliko ja to koštalo. Ja se izvinjam, ja se ovog ne sjećam. No. Ja se ne sjećam da ovo... Sad nisam pratio baš izbore po Burkinama, Faso I po ono nekim tamo... Nisi Faso u Burkine? Dvosobanstan I ostalo ono mjesto. Nisam baš po tim ono gledao izbore po, po zemljama koje mi nisu ovaj, ni po čemu bliske, ali verujem da ovo, ja mislim, u Evropi nije bilo. Ono, to. U istoriji Beščašća nije bilo ovako. Pa, naša istorija Beščašća se piše svaki dan. Ono, čekaj da otvorim, nismo dobili stan u Beogradu na vodi. Jel jesmo? Ne, čekaj. Ne, sve tri različito. Hotelja, kondomi, smartfon. Da. Ove, sve što ti treba, ali, ispod, ali tu kad sam ispod ocepio papirić, ispod je ekskluzivno prvi intervju ćerke premijera. E, to sam teo te pitam, pre nego što odem u ćerku premijera, šta si teo, nešto si krenuo da pričaš vezano za, za ove, mandate što je Saša Janković istakao? E, pa da, to je nešto interesantno. On je rekao, ove, stvarno nešto potpuno neverovatno. Osvrnuo se na politički život I političku karijeru Aleksandra Vučića. Zapazi, on je bio, bio fašista, bio je manje fašista. Prestao je da bude fašista, postao je da bude evropejac. Evropejac, krenuo da bude evropejac. Sa jakim je, ruskim uticajem. Pa mislim to neki taj ekstremni levodesničar, to sve, ali on kao naš, stvarno u svom političkom razvoju on je krenuo od krajnje desnice, da desni je jedin od njega bio Hitler na početku. I on kao krenuo išao je ka centru, da nije otišao levo, zaustavio se na ekstremnom centru, gde je sada nekakav ono kao populista, I dalje on ono kao, znaš, desni centar. Prijatelj desno. Kad bi ti sad gledao ono kao naj ono, jel, politički, ono kao čisto I udžbenički, SNS je ta neka narodnjačka partija, pripada tom kokusu, ovaj, ehinokokusu. Ehinokokusu naprednih, na, narodnih partija Evrope, to je desni centar. Ovaj, to je ta internacionalna afilijacija. I oni, ovaj, kao takvi sad se nalazi tu. Ali on je interesantno, pa taj čovjek ima političke funkcije. Bukvalno od kad je ono izašao iz srednje škole. Pa da. Taj čovjek ima poslanički imunitet ceo život. A Saša Janković je rekao, kaže... To on je posle vojske, ali naš dobro... Saša Janković je rekao, čoveče, imao si imunitet pre nego što si imao bradu. Či bukvalno, pa, još se nisam ni brijao, ja, imunitet da, mi je već prijao. Što bi rekao, znači, čoveč, parafriziram. Ne, ne, potpuno, potpuno mi je nevjerojatno. Pa to ti kažem, računaj samo... On ne može, ej... O ti sad vidiš I onda mi padne pamet jedna stvar on Šešelj računaj njega ti svi ljudi na ovili oni znači oni su 30 godina plaćaju dobijaju plate više od 1000 evra ili oko 1000 evra ali to je onaj minimum koji mi sirotinje vidimo kao oni imaju velike plate ma ne govorim ti ja sad te plate često ne podignu ali ma kako su oni šeme uključeni pričamo njihovo bogatstvo dođe ali pričamo odma naravno govorim ti samo ostavi pa što oni pucaju kad pričaju narod oni stalno plate stalno su plate vidi njega on ima 40.000 buni se isti čovjek pa isti ako, ako isti, to ti kažem, tu je ono ista ono. Cifra može da. U različitim kontekstima da zvuči ogromno I premalo. Tipa, znaš, ono kao, 40.000 će reći da je neko... Će biti premnogo u odnosu na ono koji ima 12.000? Ne, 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 nego 40.000 će biti premnogo ako je taj čovjek koga oni ovaj, hoće da, da, ovaj, da politički bilo kako drugčije unište. Da, znaš, tipa, ono kao, povizer TV buni se, a imaju 40.000 plate. To je tekst namen ljudima iz Informera kojima su smanjene penzije. Ako pokažeš kako, recimo, poslanik SNS-a je dobar, reći će da, da je... dao neverovatnih 40.000 ogromno 40.000 od svoje plate. Mm-hmm. Znaš, I to, tako da cijena, ista cifra postaje premalo I premnogo. Apsolutno. U zavisnosti od toga što treba se kaže. Da, tako je. Da. I sad imam kao, kad slušam kao, pa pogledaj ti stvarno, vrsta, to što je najodvratnije u vezi te političke klase koja vlada Srbijom, te ono tog mulja koji je ono nije čak ni partijski izdefinisan, nego jednostavno to što se naziva političkom klasom. Znači ljudi ono koji su zauzeli... A to su upravo... preburazeri, to je burazerska država. Da, da, ali ne, mi stvarno imamo znači ono kao ko što imaš u savremenom, ne znam, kapitalizmu, imaš ovu kao menadžersku, no, izdvojila se nova klasa. Onih koji... A i ti stručnjaci klasa. Pa, kao promijenilo se, se ono, kao, klasni sustav svetski se u odnosu na pre 100 godina dosta izmenio. Iskristalizali su se neke nove društvene klase I kaste. Ne. E, kod nas imaš tu političku klasu, su ljudi koji od politike bukvalno žive I koji ono nemaju, znaš, niti proizvode, niti trguju, nego jednostavno ono kao, znaš, ekonomski su ti nejasni njihovi, ovaj, znaš, kao razlozi I ciljevi. Ono. Pa gledaj to kao jedno javno preduzeće koje da, ne proizvodi ništa, ali se održava ljudi, zahvaljujući injekcijama koje su... Vidiš da postoji grupa ljudi okupljena, na kojoj su oni kao političari su kao njihovi ono, neka vrsta sveštenstva te tako. Političke klase, a postoji još I gomila uhleba vezanih
kao parazitski sloj koji je vezan za političku klasu. Da, njih ucenjuju po svojim radnim mestima. Da, kod, to nas, je kod nas stiže do toga da politička klasa metastazira na cijelo društvo dakle. Tako što je i onog nekog posljednjeg činovnika ma sve je učinila svojim. Sve. Učinila svojim, znači kao čovjek koji će da bude portir u nikad ne znam. Nikad nije bilo ovako odvratno. Čovjek koji će biti portir, dakle. Portir u nekoj onako firmi koja je javno preduzeće je klijent političke klase. Pa to je, ali to je ludilo jedno. A oni su svi društvo izuzeto, pazi, ej, oni su po sistemu tih poslaničkih imuniteta i ostali gluposti koji imaju, oni su bre ceo život izuzeti od zakona. Pa naravno. Oni zahvaljujući neefikasnosti sudstva, ekipa, on Dačić, može čak i kad jednom, da, Vučić, da, Vulin, Vulin. Ti svi ne pa koga god pomeneš, pomeni pa Šešelj na kraju krajeva. To su čovječe, ono kako ti kažem, ljudi izuzeti od zakona bukvalno i formalno. Pa oni imaju na kraju krajeva ono kao poslaničku legitimaciju gdje oni ne mogu da dođu stalno produžavajući svoj mandat, na stalno kao ono vampir koji pije krv da bi ostao. Svaki put da bi opstao. Znači on misliš kao naš vampir je besmrtan dokle god pije krv, sad ti kad bi onako otprilike, znaš, ono onim starim, onako kad bi vampira zatvorio u kavez i on bi umro. Kao pa ne bi umro, nego bi ovaj, ne bi mogao se kreći. Bio bi se u pepeo. Znaš, kao bio ne bi, ne, bio bi neaktivan. Bio bi neaktivan. Bio bi samo neaktivan. Bio bi neaktivan. Da, bi čekao bi, bio bi agent spavač. Ugasio I čekao bi ponovo situaciju. Ovi imaju te momente vrlo kratko, samo pojedini od njih. Tipa, ne znaš, onako, Vulin je imao u životu možda godinu i po dana tog ono neaktivnog vampirizma. Ne. Taj je pio krv i samo je bio malo pritajen ono to, i to je period 2001-2003 možda on Vučelić tipa to su ljudi koji su dovoljno nakrali stvari u prvom u inicijalnom krugu da dok su onako u kovčegu i dok ne piju krv da ono naš da ostanu u životu. Dobro, oni znaju i opet su uključeni poslički imunitet im neće oni neće nikada doći na ono, nikad se neće postaviti pitanje a da vidimo šta ste vi uradili šta ste radili, za čega ste stavili, koji su rezultati i za čega treba da odgovarate neće doći do toga, zato što će biti večno na, večno će imati diplome, taj imunitet kao što reče ovaj čika Dušan ovaj akademik, on je učit tri puta urlao, lustracija kada jednom, ono kažem, kada jednom stvarno skinemo ovo zlo, onako ne smemo ponoviti grešku najveću iz prošlosti, onako mora jel imamo da taste rapa revanšizam pesmu? Ne znam, moramo da nađemo, možemo da je otpevamo. Znači, to kao to da sljedeći put ne treba da pazimo. Sljedeći put ne treba da pazimo da na najgori ljudi, naši politički protivnici, ljudi koji su apsolutno sve upropastili, ne treba da pazimo kako ćemo djelovati u njihovim očima. Jer prošli put su to ljudi radili. I zato neke stvari nisu obavljene. Sve podano kao, bit ćemo mi kao nežni, mi nećemo biti kao oni. Ne, nećemo biti kao oni, nego ćemo raditi po zakonu. Dovoljno je samo da se uradi po zakonu i bit će sve u redu. Živio nas Mladen! Naš komandant! Čekajte drugo. Alarm sa Mlađom i Daškom. Cheap Tricky Surrender u 8.51 minut. Pre nego što se malo oladimo i odmorimo živce uz buđevi gramofon u narednom satu, da vidim, pre toga malo i humanitarno. Treba, mislim, ipak ne treba da u žaru političke borbe ne gubimo iz vida i taj neki top ljudski moment. Akcija, kaže, prvi intervju ćerke premijera, Milica Vučić, nedostaje mi tata. E. Stalno je u politici, još se nisam navikla. E, akcija, vratimo Milici tatu. E, što pre, znači, drugog aprila, imate šansu da jednoj devojčici vratite njenog oca. Tako je. Oca koji je stalno odvojen od nje, kuće. A ne prima nadoknadu ni za odvojeni život, ni ništa, čoveka koji je potpuno zarad boljitka svih nas zapostavio svoje porodične obaveze. Niko ne razmišlja o Milici. Niko ne razmišlja kako je male Milici. Tako da zaokružite broj 1 kako bi ona dobila tatu što na šestoj strani, koja je umjesto normalne paginacije ima zaokruženi broj 6 i AV Aleksandar Vučić. Imamo neviđeno, dobro, na svu sreću plaćeno rektumašenje, kako se retko viđe u medijima. To je potpuno besplatno. Ovdje možemo da vidimo... Nije plaćeno, sve je besplatno. Potpuno besplatno. Kao i svi, avion košta 200 evra. Svaka, svi ljudi koji dolaze. Kao i sve dnevne novine umotane u Aleksandra Vučića danas. To je besplatno. Isto besplatno, čovjek, evo, šta sve čovjek kad se dobro organizuje, koliko on postigao da uradi, koliko je on čovjek postigao da uradi, a on je rekao samo slobodno vrijeme se bavio kampanjom. Pa to ti kažem. Što čovjek kad ima tako dobar hobi, kad mu se skroz posveti, znaš tek da nije da je u neslobodno vrijeme radio. Pa on radi u slobodno vrijeme. Ako je sve ovo radio u slobodno vrijeme, pritom bivajući premijer i radeći na našem boljitku, pa šta bi tek uradio da se angažovao potpuno? Pa je to bilo ludilo. On je rekao da on će se baviti ona 2, 3, 4 sata dnevno kad ne radi. Znači, a zato Milica pati. E, razumem, pošto on, eto, sad totalno kaže, ne viđem tatu koliko bih voljela. Dobro. Kaže, teško mi pada kada o tati pričaju ružne stvari, jer on njega voli najviše na svetu. Pa, dobro. Verujemo ti, Milice. A šta misliš, kako je, recimo, čerki, kako je bilo čerki ili deci drugih ljudi koje tata i njegovi drugari provoči kroz blato. Nisu baš Također, ne znam da li znaš li tvoj tata, pre nego što je postao, tvoj tata je imao još jedan život pre toga, to drugčiji potpuno, gde su mnoge majke i deca zakukali, mnoga deca nisu ni stigla da
zakako jer politika tvoga tate ih je zauvijek odvojila od života. Ove, ali nema veze, meni je svaka dečija suza teška, tako pa eto je. Ja čak želim da i Milica ne plače. Ove, i da zato je učinite, pomozite. Učinite i vratite Aleksandra Vučića u od okrilje porodice. Ove, da tamo ove, da, da nekako da, da radi, mislim, dosta on radio za svoju porodicu, ali evo pa to ti kažem. Evo ne konkretno bude kako se ne konkretno nek budemo više nek vremena. A nek dadilja malo. Nek ima više vremena da povede sina na pecanje, da povede ćerku na klizanje, ili šta već rade deca danas, nema pojma. Nek drne u telefon u njegovom prisustvu, a ne bez njega. Nek drnda i njegov šta telefon. Šta već rade deca? Znači kad ti drnda i tvoj ne, telefon, znači ne, on ima onaj ne smartfon, neki deca da uzmu. Ima, ne što deca da uzmu. Znaš da on koristi. Da mu se kupi iPhone najnoviji. On koristi onaj Samsung preklopom. Dobio Jotafo na poklon, nemoj da te uski. Ma gde ne kaže, koriš? Nije strog otac, od mene samo traži da učim, što mi ne pada teško. Na. Evo, leninizam u kući, učiti i samo učiti. Prelepo. Ne pravi on kao Meho recimo vanredne sastanke. Da. Ja baš mislim da je on kao, ovaj kao Slobodan Aligrudić u sećaš li se Doli Bell da budi decu u sitni sat. Ne, ne možeš i to da stigne. A kako ne bre? Hajmo kao Maho da, van, imamo vanredni partijski sastanak. Pa ne znam. Redovni ili vanredni? Kaže, ne vidim ga onoliko često koliko bi voljela, kad se vidimo, razgovaramo o svemu, školi, drugarima, putovanjima, planovima, ne možemo da se ti kaže, nedostaje mi kad smo mogli sami da šetamo knjiz Mihajlovom i da idemo u bioskop. Kažem, znači, molim vas ljudi, ono jednostavno ne možem, nije u pitanju ono kao sad pošaljite SMS na neki broj, nego svi i sve koje poznajete, imate još tri dana, znači za ruku ako treba, da vratimo Milici tatu, da bude Milicin tata, da više ne bude tata svima njama. A onda ostatak od te duplerice, pazi, posvećen opet džinovskom fucking intervju s Aleksandrom Vučićem. A naravno. Gde on ono kuka i kuka i kuka. Da li si primetio da juče kada je trebao da održi miting, onaj na Kosovu Prišni, pa, nije otišao pa je poslao najbolje svoje zamjenike tipa Selaković i Gašića. Ali evo, kao, ne, na Prištini, nego Kosovu, izvinjavam se. Na Kosovu, u Leposaviću. Da. Je, krenula... A spremili su da napred sa Čekuš Aleksandru Vučiću, ne, pa on je prevario u stvari. Oni neki nesrećni ljudi koji su morali da idu tamo u autobusima da prođu kroz prijateljsku teritoriju, budu kamenovani. On je uspio da izjavi, kaže, te kamenice su bile namenjene meni. Ne, pa njega je nisu čoveče bile namenjene tebi. Kako ne shvataš da nije sve što se dešava, mislim, svaki dan se sunce rađa, ali nije namenjeno samo za tebe. Čekaj, nije sve što se dešava, ne dešava se sve zbog tebe. Ima li kraja tvoj bezobzirnosti i bahatosti? To je baš ima li kraja bahatosti? Ima li kraja, to je već ludaštvo, stvarno. A da, ono kao sve što, misliš da je to slučajno i sve što se dešava da bi mene. Za sendvič i bednu dnevnicu si poslao ljude, zaista ovaj put na šok, ajde, to sve ovima imunisanje po Srbiji, to da ljudi praviš budale. Ovdje si im živote ugrozio. Znači, tu stvarno ti znaš da ima tamo naloženih Albanaca, dovoljno naloženih da nekog ubiju iz tog autobusa. Znači, imaš ga, da su uspjeli, da su ti autobusi išli sporije, da su na bilo koji način ti autobusi stali da su izvukli u tu naloženu rulju ludaka s kamenjem i meletvama. To bi stvarno bilo strašno. I onda sve to izjavi, to je bilo namijenjeno meni. Pa nije bilo namijenjeno tebi zato što si ti nedodirljiv. Ali ti kad ideš, ti da su te pustili tamo, ti bi išao u nečemu što se ne može direktnim pogodkom atomske bombe uništiti. Ne. Znači, apsolutno nije bilo namijenjeno tebi. Ali on je stigao, znači, to da iskuka. I sad ovaj, zadnjih ovih dana, viš, sačuvao je za kraj, kako je koncipirana bila kampanja, znači, za kraj je sačuvao ono kao potpuna humanizacija Aleksandra Vučića. Večeras ćemo ga vidjeti, pa je bilo najavljeno Aleksandar Vučić s porodicom. Pošto je to ono što mu je falilo, to ono što imao je, Vuk Jeremić stalno izlazi sa suprugom, Saša Janković sa sinom i ženom. Svi ostali kandidati su se prikazivali kao porodični ljudi, to glasači vole. Da, kako god bili opredeljeni kao nekog ljudima uliva, ne znam, iz nekog razloga, dodatno ono povjerenje kad vide čovjek porodičan. A sad treba njega da vide. Ovo mi to falilo. Znači, ali čovjek dolazi, ali čak i u tu emisiju Milicu ispalio vodi Čaleta i Kevu. Onda na kraju, ne, pa mi smo svi mislili konačno ćemo vidjeti kao Vučića dedija, Vučića muža, drugog muža, trećeg muža, šta je on, već nemam pojma. Nije ni važno. I na kraju kao izlazi sinoć u toku nekog, u toku nekog ono, parova izlazi samo jedno kao sutra Vučić sa roditeljima plus gost iznenađenja. Ali mama nije mogla da dođe pa ću se ja maskirati u moju mamu. Da. Razumeš, znači, to je meni već, kako bih rekao, to je meni jedan korak do... Ne, doći će otprilike. Do Peramitić momenta. A doći će, ali znaš... Mislim, nemoj, ajde, daj da vidimo i ženu. Ajde, ono koji sad uznaj bolju, uznaj, pošto je navedeno da će on da bude taj ono kao običan porodični čovjek, a i dolazi sa Ćaletom i Kevom, kome to, to kao... Kome je namenjeno? Kome ta poruka? Pa kome je namenjeno je tom čoveku, ženi koji ima izmanjena plata i penzija 10%. Pa da li ti ljudi se više lože na ono kao on je, ti ljudi se više lože na čoveka koji je stvorio svoju porodicu i koja je kao ne, na okupu. Ti ne shvataš što je na okupu, da im pokriveno sve. Pa ja ne znam šta je ovim pokriveno. Pokriveno je ko to želi da vidi čoveka od 40 nešto godina s mamom i tatom? Pa želi da vidi ljudi od 70 nešto godina. Šta da vide kako on brine svoje roditelje? Kako brine pa o roditeljima? Su, ono, mislim, kako ti kaže, nikad im nije bilo loše, da. Nije sad baš da su ono kao, znaš, da je ono,
da će majka doći sa šetalicom, otac sa infuzijom. Pa dobro, niko, sa čivilukom pa niko tome ne, ali hoću ti kažem, znači, ne, za potrebe prvo, programa prvo, se to radi. Prvo, njegovi roditelji ovaj, ne izgled, nisu ono kao u tom nekom vidi stadijumu kad im treba ono daycare. Baba i deda koji su možda hteli da ne zaokruže broj šest, zato što ovaj im je smanjena penzija od koje jedva mogu da sastaje kraj s krajem, oni će vidjeti na ekranu Vučića kako pazi i onda će reći, eto vidiš kako Vučić pazi na svoju mamu i tatu, a ti Stanimire, ti Jovane, ne paziš na mene, da. Razumeš, mom sinu, on će nazvati svog sina i reći, hoću i ti tako da budeš premijer i ti da paziš ne, mene. Ne, za mene a baš, ima neka... Ja kapiram da ovo ako baš izvlačili najbolje i najgore. Ma kakvi bre. Da ovo naš onako pandemic kontrol. Ma kakvi tu ekipa, tako znaš šta radi. Zato što mislim da ovo sa Šederom, bilo izuzetno glupo. To baš bi izuzetno glupo. Mm. Onda ima on tih još par momenata, to pojačano ovaj, kukumavčenje sada. Yeah. I sad ovaj moment da mu falimo taj porodični moment, znamo kao, znaš, ovaj, on, sećaš se kako su prolazile sve priče koje su istraživale njegov privatni život. Da. Ovaj, gde su se zaustavljale. Gde su se zaustavljale, a ovaj, i treće nekako gost iznenađenja. Ko je gost iznenađenja? Pa ne znam, piše, biće... Ovako, ajde pogodimo koje gosti iznenađenja. TV Happy četvrtak uveče. Ko može biti na TV Happy u četvrtak uveče gosti iznenađenja? Dolazi Vučić sa roditeljima plus gost iznenađenja. Pa neko koga on jako voli, ceni, a totalno ne voli. Će biti onaj indijec što držao gvožđeru da je radio ovaj... Ono su šipke. Ne, znaš da Vučić radio kod Indijice u gvožđeru u Londonu. Hoće Apu doći. Pa će doći Apu, mislim, ne znam kog. Ako imate ideje... Vojislav Šešelj. 0664 dođe kao veliko pomirenje. Pa kao sa roditeljima i Šešeljom. I Šešeljem kao. Ja kažem mi smo se dozi se dva čela, dozi se roditeljima dođe samo. Anđelko i Angelina kažu mi smo ovaj kao prodali njega. Prodali smo ga, prodali dve. Mi smo imali ugovor izdržavanja. Ja smo bili siromašni. Napravili smo ugovor izdržavanja. Vizija nije dala pare. Sa gospodinom Šešeljom, međutim ovaj Alek nije mogao dugo da se zadržava, a i ovaj. I hraniteljska porodica je bila porodica Šešelj. A to je problem što u hraniteljskoj porodici sva hrana išla Šešelju. Zavisno to kao. Da. Ne, dođi sa dva vrhunac bi bio, vrhunac kao gosti za zemlje su bi bile da dođi sa dva politička oca, da. Dođi sa političkim ocem i stricom, sa Šešeljom i Tomom, da. I zajedno sve jednako, ovo su moji roditelji, ovo smo mi. Toma je u to vrijeme imao sahraniteljsku porodicu, pošto se bavio grobljanskim poslom. Ne, ja mislim da bi najbolje bilo dođi sa Šešeljom, ja bi, to bio jedan najveći, onako, to bi bio, to ja bi, bila, onako, to bi bilo pohvala, totalno ludilo. Ako imate ideju koji je gost iznenađenja, dok još ne objave, 066442266, možda i nagradimo kakvom šoljom ako je dobro. Šolju ako pogodite. Najbolji odgovor dobije šolju Daško i Mlađa. Ili tačno. Da se ispegla. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Ide udružene internet radio stanice Srbije. Internet radio stanice Srbije. 9:00. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. 9:04, skoro pa 9:05 kao sam normalan svet. Milinović, šta kažu SNS poruke? Ulazimo u treći sat, to znate. O, ima ideje razni, kaže. Ko je specijalan gost? Gosti će biti eminentni novosadski umetnici Aljoša Boruš, Bane Krstić, izveće novu pesmu Oda najvećem. Đorđe David, The Ghost. onda The Ghost band. Mora biti neko, ono neki, ne neko narodski. Vladimir Putin lično dolazi. Amigom. Sleće suhojem, prelazi na konja do Jahava u studiju TV Happy i ulazi u sred emisije. Kaže, možda bude premijer kuvao ručak, to bi bilo dobro iznenađenje. Znaš, ono kao teku, znaš da emisije uvijek imaju kuvački deo. Da, pa zna, pa znaš da uvaljivo, novinar imaju uvaljivo ćevap. Ćevap je bio dobro, znaju da ispeče ćevap. Znaju da zrobio njega. Ali možda bude taj moment, da bi volao da te emisije... Možda super kik dođe, nije oko kraj Maligana. Da ta emisija preraste u jedan moment Lea Kišstva. Kuvanja, da. Pa da bude to. Kaže, Beli će biti specijalni gost. Da, vidiš, to bi bilo interesantno. Možda Brankica Stanković, to bi bilo baš veliko. To bi bilo baš veliko iznenađenje. Da. Kaže, gost iz spota, Nada Ajkula. Možda na zamisli, a dobro Nada Ajkula nije dovoljno popularna. Nada Ajkula? Mm. Ko je Nada Ajkula? Pa ona njegova. Ne, nego koja je ta glumica? Koja je ta žena? Da li ja to... mislim da to ona zaista, to nije glumica. Što da to kaže bibliotekarka iz Narodne skupštine. Bibliotekarka našli je, da. Našli je kako ono grca sa penzijom od 18.000 pa je ona prihvatila sve. Šalim se, ne znam da li to glumica. Možda se kaže, može se rastigne ovaj reality show sa ubistvom pevačice, pa može nekako spojiti. To je taman TV. Pa to sam ti rekao, bude gost, kao gost dolazi ubica i ovaj i Aleksandar Vučić ga lično hapsi. Da. To bi bio onako možda čak i kao, znači ubica pevačice, ali bude uhapšen od strane Vučića. A ko zna, ti trust mozgova ide možda i dalje. Ne bi me čudilo, znači. Gost iznenađenja Angela Merkel. Juj, to je isto zanimljivo.
A to nije bilo tako popularno. Sve što ima veze s nemačkom narod ne voli. Možda onim mali ljudi, što... Ljudi, mora da bude nešto, mora da bude partizanski. Možda onim klinje što ga Vučić spasava iz smetova, prošle godine kad je zavijalo. Oni beđih smetova. Da mu iskaže zahvalnost. Da, da, moguće taj. E, ulazimo u treći kobni sat, vi slobodno 0664432266. Dodat ćemo predahnuti malo sa ovaj, rubrikom sa starog raštimova na izlupanog i pokvarenog gramofona. E, imamo super stvari na koji za dezert. Fino, lagane pesmice. Da. Odlučili smo malo da jednostavno nam je mozak previše našpanova na ove sve izbore, pa smo odlučili da ako se vratimo proverenim nevrednostima i iskopamo neke odvratne stare singlice koje su teške za slušanje ovaj, i da to sa vama podelimo. E, to ste da pitam, je li vrijeme danas ima isto ovu uvijač koji inače imaju sve druge novine? E, sad ćemo da vidimo. A, da. Ajde vidimo. Danas izlazi, danas izlazi vrijeme. Pa da. Ako hoćete vidite novine koje nisu umotane, list, ako se gleda primjerak neče, neke štamp tiskovine, što bi se reklo, tu je vrijeme, danas izlazi novi broj, nije umotano. Nije umotano. Descendants. Slušali smo Descendants i Clean Sheet, verovatno 9. u Beču, ako se ne vrem, juna, je li tako? Da, ej, ide, idem da gledam to, pa ono, Bog da me vidi. Nisi gledao nikada? Nisam nikad Descendants vidio, svaki put. E, ponesi svih svojih 6 majica se preslači. Samo ću, ono, obožavam, a nisam imao prilike da ih vidim. Da, kaže, brat Andrej, to će biti porodično veće, ili ako je već porodično veće, Fahri Musliju. Fahri Musliju, sećaš tih priča od pre? Bile pre 2-3 godine po tim desničarskim sajtima gdje je navala najveća uvreda na svijetu imati nekakve porodične veze s Albancima, ovaj, bile priče da je Fahri Musliju pravi otac Aleksandar Vučić. Sve ćeš tih priča? Ne, ja mogu, nisam promašio. To su one teleprompteri i ostale, Vaseljenska i ostale, ono kao te kvazi medijski ispostave, da je, znaš, to je trebalo služiti za diskreditaciju Vučića. A, znam to, isto kao što ovaj, mi kod ovaj, Nataša Jeremić idemo da kupimo drogu, tako i njemu ovaj otac. Da. Kaže, ovaj, danas Informer nisu umotani, viš, krajnosti nisu. Da, da, da. Znači, onako, imao... pa, Informer svaki dan fura, to a pa onda ureduje, dan, da. Ureduje da ne bude jedan dan. Ne, oni da su danas bilo bi jednostavno kao da ne bi se razlikalo od ostalih dana. To ti kažem, da. Ovo danas možda danas smanje sa ovaj... sa Vučićem na svojoj strani da bude drugčije nego inače. Ne, možda je ovo problem, možda je ovo način da se Informer izvuče iz bule u kojoj je. Kaže, da što više ljudi kupi Informer. Gost vaskrsava Tito i kaže, majko mu Božiju sve ste zajbali, samo ovaj moj najbolji učenik radi 25 časova dnevno. Da. Vučić mu predaje štafetu, ček od penzije, izvinjavam se, zaplače, svi plaču sem Tita. To bi bilo dobro. Dobro scenarijo. Ajde, ovaj mladine, meti lagano ovaj iglu na gramofon. Hoću, nije evo problem. Evo su u našoj rubrici koja je smenila mržnju četvrtkom, pokušavamo da razumemo muzičku prošlost naših naroda i narodnosti. Jeste, prvo što ćemo čuti. Ovo nas je dovelo u tu gde smo. A, to je sve pitanje, ali pitanje. Nekako, šta ti kažem, srećna je bila zemlja. Mislim kod kilaže, desert, band se zove desert. To je istina, slušamo grupu Desert. Da, sa da. Dva sa DSSRT. Bez Eagle. Njihovo izdanje, Desert, lutka od gume, single. Ovaj pesma se zove Desert. Izdato je 1980. Ako se ne vrame. Ja, mislim, župa Aleksandrovačka. Župa, da. Znači, oni su bili i dalje su. Ja ne znam da diskus danas postoji. Ma, postoji malo sutra. Imaju li oni posla u ovom dobu? Ja se pitam, da li je gitarista baš u tom trenutku nabavio ovaj flanger efekt? Pošto ga je sve stavio. Pošto vidim da ga je ono, znači, za sve pare ga koristi. Gazi ga do beskraja. Ovo su one izdanje, kažem, sreće. Ali, narodnjački ritam, slušaj, može ići da... Da bi imao posla sa diskusom. A ja odlazim, to je taj. Da bi imao posla sa diskusom, mora si nešto malo da imaš to. Da. Dobro je pastirski rok, mislim, klasičan. Teški, da. Ovo se lepo nadovezuje na tradiciju tog vremena. Ali ko ima... peva? Ovo ko da peva Branislav Lečić, ono ulazi crnog. Pa pevaju, mislim, ovdje piše da su ovaj personel piše Jan Nosal, Milinko Žugić, Boban Birtašević, i D. Timotivić Belmondo. Sad ne znam ko je tu šta Belmondo radio. Belmondo je vratno pevač. Ne znam ko je tu šta radio, ali ovaj,
sretna je bila zemlja gdje su ovakve stvari, znaš ono, gdje su ove stvari imale na svom mjestu. Gdje su ove stvari imale svoje lepo mjesto na margini, svoj otisak na vinilu i ovaj, nekako, kao da gdješ, treba se tri dana da kopaš dok ne stigneš do ovoga. Neće vam biti do seksa ni do post break up seksa kad budete slušali sljedeću numeru, a i sve ostale. Borimo se za zanemoć. E, Diskus je doskoro radio kao lokalni TV radio stanica, ali ga tranzicija na bande ukopa. E, pozdrav od advokata, rodom iz Aleksandrovca. E, pozdrav. Kaže, kako... A šta je se Ljuban Jusom ili živ? To je pitanje drugo. To je pitanje sljedećeg. Da. Jo, sad najbolju poruku. Kaže, ljudi, znam, ne znam, ne mogu ovo da vam dokažem, osim ako se uživo ne vidimo, ali verovali ili ne, u grupi desetice svirao moj rođeni stric. Ova singlica je porodična sramota koju dugo krijemo. Jel ovo moguće? Ovo je genijalno. Daj potpisanu singlicu, daj potpisanu singlicu. Daj da delim ovdje kao poklon. Kaže, kako savršenstvo pesme za ispiranje ušiju, posle, ušiju punih deserta. Ritam je ozbiljan. Sljedeći smo pripremili jednu lepu pesmu. Sad idu, ovi, juče smo pričali o ove, mladine, treba uskoro će vrijeme prijemnih ispita, pazi kratko. Treba odabrati fakultet. Jest. Treba odabrati fakultet. Mi smo ih bili studenti su pravo i juče treba obrucati što bi se treba obrucati što bi se narodski što kaže bolje, postati brucaš. Tako je, bolje obrucati nego obrukati. E tako. To je staro pravilo. Zato slušamo grupu Stranci, o kojoj nemam baš puno podataka. Nemam baš puno lepog mišljenja. Nemam puno osim što ovo neka singlica iz ranih, ovaj grupa se zove Stranci, imala nekoliko albuma i ovaj nastupili su kao Vis Stranci. Da, da. I ovaj postali su od kraja 60-ih do tamo neke 80-te izdali gomilu ploča. Slušamo njihovu pesmu koja se zove Hej mala još si brucaš. U susret ovaj plava, što studira prava zaključala srce i za 10 brava. Ovo ko da peva iz Gruntovčana. Šeta. A šta si ti nešto umislio, to što te ja muvam, da si neka kao faca? Kako je rani mraz vokali, a? Ju, kako mrzim, znači, streljao bi sve koji imaju te rani mraz vokale. Da, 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 kako rano mrazovanje. Ču, znači... Kada čujemo refren? A ovaj glas debeli u pozadini. Jožin Zbažin. Jožin Zbažin, močanje se bliži. Na ispitu iz ljubavi. Znači, grupa Stranci je opevala lepote tog brucoškog ovaj, života. Yes. Mnogi mladi se sad već upuštaju, to treba. Kako ne. Lepote brucoštva. Kako ne. Da li devojke padaju? Kako si, no? Kako si ti obrucao puta, ne računajući biološki? Nisam, ovaj, dva znači, puta. Dva samo faksa. Pa da. Nisi ti još nešto studirao? A, nisam ja naš drugar, za koga mislim. Kratko, ali izvini, pobrkao sam te sa drugim. Pa mislim. S drugim likom iz koro. S kralj, s kraljem. S kraljem studiranja. S kraljem studiranja. S kraljem nisam studiranja. Ja. Ne, nije tačno da mi se pružila prilika, ne, ja bi kao on. Pa to tako je. Te, nego nisam mogao. Sila prilika. Nego neko, gdje je nestao taj studentski, studentska muzika? A, umro. Sa FRJ i kao kasnije se dosta, postoje taj čitav jedan podžanar. Kako ne? Kako danas više niko ovaj to nema? Čekaj, čujemo samo još jedan refren, izvini. Znači, ja ono zamišljam da ova pesma... Studira. Pa to ti kažem, mislim da ova pesma ono ispala opet Đorđe Balašić iz džepa i Biljane Krstić, ono, back vokali. Da tako da zvuči kao pesma od ovaj, Ranog Maraza koja se nije našla na albumu. Zvuči kao Restle, da, kao Restle. Da, njih, ono. Nego ću ti kažem nekako je nestalo to. Ovaj. U Americi imaš onaj college rock, imaš da. Te neke muziku bliska. A kod nas je nestao taj moment. Nestao je zato što kad je su... Nekako studiranje je devalviralo toliko da čak više ni... Da. Se ne snimaju pesme da studiraju. Da, baš što fali. Šteta. Ovoga baš fali. Fali. A znaš što fali taj, kako bih rekao, taj fali taj magičan moment ta lepota studiranja. Studiranje. Sad je studiranje muka i patnja. Pa zato što je ovdje bilo studiranje u uvodu neki divan život, kasnije no, uređeniji, lepši, sa većom platom, a sad je ono studiranje, ono muka, živa. Da, duga je, studiraš, muka za roditelje, muka za studenta. Studiraš, a mogu si dodiš u stranku da, dobiš posao. Tako bi zvučalo, vi stranci da danas opevaju ovo. Ne, pa ne bi bilo više ni romantike. Ništa ni tog toga, slatkog da. Momenta, ni ovog, ni ove želje da sebi razlupaš glavu ciglom kad slušaš ovu pesmu. Sve nedostaje.
Opa, slušali smo Le Cinema. Da, i mogu to ja. To je, da ponovim još jednom, to je grupa film bez Jure Stublića. Zašto je ovo sad u ovom trenutku bitan podatak? Zašto? Čekaj, prije toga pričam par poruka. Ajde. Kaže, moguće znati za Ljubu Njusu? Bog me, bit će Patrona. A mi znamo sve čovječke. Kako nećemo znati? Alo, Alois. Mi znamo sve što ne znamo izmislimo. Alo, Alois, planeta Somalija, prvi, a možda i drugi svet. Nije ranim raz, nego ranim laz. Ogadili su mi brucošovanje na, keća, na keca. Kaže, ovo kada peva Đorđe Čvarkov, neko reče. Ovo je izbalo Balašević iz zadnjeg creva, ne iz zadnjeg džepa. Baš neveri slušalac je iz Aleksandrovca. Diskus ne postoji već jako dugo. Koliki su u njemu krali. Dobro da su prozori ostali. Čuo sam par puta da sadašnji vlasnik ili vlasnik koji je otkupio diskus dok još nije potpuno saranio tero preostale radnike da beru kukuruz i vade krompir. Pa naravno. E, šta ti? Voli diskus. Znači kad se poveš kao, teo sam karijeru in music business. Može, može. A ono kao može, čupaj krompir. Čupaj krompir. Krtolaj prvo, da. Slušali smo grupu Cinema koja je zapravo, kažem, grupa film iz koje nije bio Jure Stubić, vjerojatno bio na oporavku nekih opijata. Da. Pa su ovi snimili taj super album doručak kod Rulog i Live at the Parties, koji je stvarno odličan. E sad, postoje bendovi koji... Kad izbace pevača... Izbace pevača, desi sve što još gore. Da, što ne, misliš da ne moguće. Sad ćemo da čujemo grupu Čuvari ljubavi. Za kraj smo ostavili, ovo je jedan kuriozitet ovako. Čuvari ljubavi su izdali svoj album 1993. Da, ali ja... Ja nekako imam utisak da sam ja imao neke veze sa bendom Čuvari ljubavi, u smislu da smo delili molim binu. Šta? A delili binu. A jer ako imaš već sam teo ti pravim sve noge, da, peconije. Kako da ne, nisam. Nisi mogao, znaš zašto nisi mogao da imaš ne? Ti veze s ovim? Zato što se ne prezivaš Kozić. Aha. To su inače Grupa Ruž. A, Grupa Ruž. Grupa bez... Ruž, kada je Vuk Rosanić napustio grupu iz Jeradnika. A Toma prestao da se znaš da bogata, da fura sa Draganom Mirković, bogata Toma Bugnjar. Bogata diskografija Grupe Ruž ima da. Među, u svoj, među ovaj, u toj diskografiji bogata je i album koji se zove Čuvari ljubavi. Čekaj, on je žuti. Album Čuvari ljubavi. Se zove, da, da. Onda, kada su iz benda izašli ostali braća Kozić, ono dva burazera. A čekaj, to nije Bubnjar Toma. Znači, Toma je Zoran Tomašević. Znači, za napustili Miloš su... Kozić i Marko Kozić su ostali i snimili su više Jomot sam Cvedočivo. Pa njih dvojica su nam... Njih dvojica, oni su napravili bend bez, bez Vuka, su snimili jednu ploču. Toma i Vuk su brisali iz benda, je li tako? E, sad ne znam ko je bio tačno... Vuk je otišao u Ameriku, kako se sveći poradbod Jugoslavije. Ali se vratio. Znači se kasnije. Ne, vratio se on i ranije. Vratio se prije on te kasnije nešto. Znam da je bio nešto, Minimax je umro, on se vratio. On se nije vraćao dok Minimax nije umro. Oni su napravili su taj bend Čuvari ljubavi sa pevačem Danielom Vuletićem. Ovo sad ne znam, napao čitam sa... Ko je Daniel Vuletić? Sad čućemo kako peva. Ali ono što je interesantno, pesma koju ćemo čuti, molim te pusti lagano, je pesma Dentista, što je inače obrada grupe Ruž. Ako ste mislili... Moja zubarka je vrlo da, zgodna. Da, pa sad slušaj kako to zvuči, našli su lika koji će da im otpeva ono italijanskom i kao Čuvari ljubavi izdali su ploču 93. za PGP, naravno. Reciklaža teška. Čekaj, da čuje sve. Na italijanskom peva? Na tarzanskom italijanskom. Scanner face. A mene ova pesma progane, još od leta je u Cinemi. Meni nije dovoljna, potreban je samo dođe od Velik Butina. Ova pesma je progane, još od leta u Cinemi 94. iz nekog razloga. Kaseta, promotivna kaseta Čuvara ljubavi, bila jedino što je lik u razglas stanici u onom groznom kampu imao. Ja sam ovu pesmu čuo 76 miliona puta. I stalno gubim tek, živce. Naravno, kasnije sam. Ja sam bio u to vrijeme mislio da je neko u Italiji zaista čuo grupu Ruži u radio. Ne, sigurno. I da to neko snimio sa italijanskog radija koji tamo može se uhvatiti. Tako je to u mojoj glavi bilo. Ne. Međutim, Čuvari ljubavi i poznati kao Ruž bez Vuka. Koje su ostale pesme? Ima cijel album, znaš što je najtužnije? Album je izašao 93. za PGP RTS i ima jedna prva pesma na ploči je bila onako neka onog tipa band-aidovskog tipa. Zvala se valjda Sunce pravde ili tako nešto. Ko onako opevala našu... Sunce pravde ti što spase. Ne, kao nešto kao antiratna, kao pro... Ali onako kako RTS može, kako televizija koja isto vrijeme huška na rat može napravi antiratnu pesmu. Naravno, divno. Tako je bilo otprilike. Čut, slušaj bekove. Slušaj, još malo Dentiste. Kada nastupi grl izna moje telo, ja poludim. Još malo, ne pusti Dentiste, pa da... Pa da mu operi uši. Noćima se budim. Jel se budim. Stalno gubim živce. Sve sam pomislio da će grunti bubanj kada ono shvatim da je ovo solo mix bez bubnja. Slušali smo Bob Molda i Taksistu Šugara i Vesma i Fajkin Činderman. Od mog drugara kumov kum je prijatelj kuma te braći iz Ruže.
A naša mala Milica koja se preziva Kozić odlučila da meni pređemo u Kuro Tresina. Sve je bolje od ovog. Bolje, bolje. Ja sam znala da moja familija je puna kretena, ali ovo menjam pređemo gotovo. Ste vidjeli metal momente Vesne Zmijanac, nismo. Ove, brucoš jedna od onih reči od kojih me sramota kad izgovorim naglas. Jao, te jeste. Jeste, baš je dosta. Boši blamantno. I brucoš i jada. A sve je neprijetno. Brucoš i jada, da je dosta neprijetan. Hoćemo mladim, nijemo što ima. Prema što ćemo utrđati, se imaš neku, što se kaže, ozbiljnu temu. Pa, pobuna masa, ne znam da li znaš pesmu. Radi se... to ne može da prođe nezapravljeno. Radi se o slovenačkom bendu koji je napravio fabriku u Kragujevcu. Da. Radnici preduzeća Fori Tekstil u Kragujevcu pobunile su se jučer, rade po 12 sati na dan, a primaju minimalnu zaradu s opštinom Savez samostalnih sindikata Kragujevca. Ustajte vi za roblje, vi sužnje koje mori glad. Boga mi, izgleda da kao i sve velike stvari u veliki ovi spori i zarđali zupčanici istorije, mora dođe neka ženska ruka mora, to da, mora, da pokrene i da snagom ženske mora neka, pobune krene u bolje budućnosti. Mora neka Klara Cetkin. Boga nema, mi izgleda da je tako. Nema izgleda da izgleda da ponovo je dostojanstvo srpskog radnika spalo na srpsku radnicu. I za svakog neuspešnog radnika stoji neuspešna žena koja je također radi. ne, još teže. Vraćamo se na druga Marksa koji je rekao, radnik je rob, a žena je rob tog roba. Aha, ove radnice, bez obzira na prekovremeni i noćni rad, imaju zaradu u visini minimalne zarade u kojoj je sadržan i topli obrok, što je nezakonito. Proverom su utvrdile da neki od njih nemaju uplaćeno zdravstveno osiguranje, klasičan način, bre. Ovo je, ovo je, to je produkt onog oglasa Srbija visoko kvalifikovana, nisko plaćena radna snaga. Jeftina radna snaga. Sećaš se bio kao dođite stranci, poziv low cost skilled workers. Jes to mi je onako, to mi je ono beda, najveća beda, beda. E, konačno neko, kad bi me neko pitao da mu prikažem Vučićevu Srbiju i to je njegove govore, ti njegovi GDP-evi, MMF-ovi, sve je bre, ono alternativne činjenice. DOF, FPO, lista, TDBP, QR lista, čuvena na kojoj smo skočili sa šestog na peto i po mesto i ostale stvari, ali kad bi me neko pitao da mu pokažem šta je to, ja bi mu pokazivao te fabrike, te prvo te gomila lažnih otvorenih fabrika koje nikad neće proraditi, te livade na kojima će navodno biti fabrike, nekakva limena skladišta, a ovo što zaista i radi, to su takve dušegupke mučilišta radnika za minimalac, oni ih teraju da rade smene po 12 sati, minimalno su plaćene i u cijenu rade im ulazi topli euro. Znači, taj ono, još plus Vučić koji se hvali time da smo za potrebe stranih investitora ukinuli radnička prava, pa mislim, to je teški ne bih sada da psujem. Istaknuto je da su radnice... Budi u meni ono Silvestera Stallone i Silma Fist. Njih 400 odlučile da se suprotstave višegodišnjem zlostavljanju kojim su izložene kada je zastava ta pacirnica privatizovala slovenačko preduzeće Fori Tekstil koje se bavi proizvodnjom navlaka za naslone za glavu i ruke automobilima. Prema navodnim sindikatima radnici su odbili da rade preko vremena iako je rukovodstvo naredilo da prva smena radi od 6 do 18 časova. Znači taj bezobrazluk. A druga smena od 18 do 6 časova ujutru. To je potpuno. Došli su u zemlju koje su radnička prava uspedovana zarada, ono tako tih jeftinih političkih pojedina. Naravno. I te idiotske priče o tome kako mi treba platiti investitoru da dođe, da on potom bedno plati radnike, da bi politička klasa prikazala svoje političke uspjehe. Ne samo to, nego da bi uzela procenat. Sve to ima, naravno, sve su to, svaka ta prodaja, ta prodaja velikog preduzeća je ono... Ne, nemojmo se zavaravati da iza toga stoji nekako posebno zla ideologija. Ta posebno zla ideologija je zapravo proizvod njihove nenormalne ljubavi prema novcu. I apsolutno nikakav način... Da, to je čista halavost. Proizvod njihove potpuno ono kao ludačke halavosti. Ludačke halavosti koja dovodi do toga da jednostavno ljudi žive u propaštene živote, da bi se oni igrali takozvanog ekonomskog napretka. E sad ono što je jako važno u ovim primjerima, imali smo situaciju čovjeka koji se obesio na radnom mjestu u Goši, zašto nije primio platu preko dve godine. Mm. Imamo sada situaciju da su radnici tog nekada velikog kombinata, sada privatizovanog nekakvog ono polu, mislim, ne znam šta se može dešava u Goši. Pazi se, nisam upućen, ali jasno je da su se radnici nakon toga im je puklo pred očima i digli su se na štrajk. Nakon toga je lik koji tamo stoluje pokušao nešto da drpi te neke mašine koje još vrede i da zapali. Naravno. Kao situacija iz tako se kalio čelik. Pa jes, pa totalno, ali mi živimo u tom, pazi. I moramo reći jednu stvar, znači nije, mislim, kako rekao, nije to produkt samo ove, to je produkt svake vlasti u Srbiji od raspada Jugoslavije. Da, ali ovaj je, od ovog napravila, ovi vade šteker iz zidova. Tačno, znači, sve je to ono, tačno, nisu pljačkaške privatizacije, nisu počele nova Vučićevim stvar. Režimom, ali ono što je posebno odvratno u Vučićevom režimu je prikazivanje ovakvog, bukvalno ono kao ovog, ne znam kako bih to nazvao, znači pred ono... Ovo izvrtanje, spinovanje i obrtanje stvari. Ovo su uslovi koji ono su vladali pre
radničkog pokreta. To su uslovi ono radništva od pre 19. veka, ono negde prilike u osveti ono industrijske revolucije. Drugo, znači prilike radnici u osveti industrijske revolucije su ovako bili tretirani. Prikazivanje toga svega kao neviđeni uspjeh i puta kao ekonomskom oporavku, e to je najgore stvar. Pa naravno, pa vidimo šta je bilo u Juri, vidimo šta se dešava, ono da, malo malo pa ovaj dođe do nekog ekscesa, zapravo shvatiš da iza svega toga to stoji ono maltretiranje i ono bukvalno ubijanje svakog ono svake volje za životom bilo kao koga ko radi ovaj ko je vezan za za tu firmu, a onda razumeš skontaš da posle toga nakon što je inspekcija trebala da dođe i vidi o čemu se radi, naprasno od iste firme dobila na poklon 4 automobila. Tako znači tako se rešava, znači društvo sve je toliko bolesno kao naše ogrezlo u nazadnosti sve vrste i uopšte ono tako krupnim koracima grabi ka 19. veku u smislu socijalnog rasporeda i socijalnog ono strukture socijalne. Znači, jasno politička borba koja može započne sada 2. aprila. To je stvarno ljudi ono kao početak. Mi imamo pred sobom jednu onako tešku borbu koja će neće moći da isključi štrajkove, obustave rada. Jednostavno sistem koji oni uspostavljaju je toliko pokvaren i truo da neće biti samo dovoljno da ih da izglasamo, jel svaki sljedeći će pokušati biti se tome. Odnosno preslatko je svakom sljedećem vlastodržiti. Jeste, ali ono, ti sad praviš sliku kao, znači ništa, ono što se dogodilo, ništa više nije isto i ne može se promijeniti i bit će potpuno drugačije. Ono što u cijeloj priči, što je najvažnije, jeste da, da je ovaj, da ova prilika da ljudi shvate da nema opuštanja. Znači, to je najveći problem. Nama se ovo desilo, zašto smo se opustili. Tako je, i živimo u vremenu, mi smo dopustili da naša bolest. Nakon što se izboriš za nešto, nakon što smo skronili slovu, to mi to nismo nismo radili, nismo, da. To je bila to nije bila ni revolucija, to je bila bukvalno zamena kostima. Ali kao takva je bio ogroman pomak napred u odnosu na ono što imali 90-ih. To znači ta ideja da je DOS nešto upropastio, DOS nema više šta da upropasti. Ma naravno. Znači te stvari, to te pljačkaške privatizacije su počele za vrijeme Slobodana Miloševića. Nastavljene su. Ova sada, ova apsurdno uvlačenje stranim investitorima, to je samo logična posljedica svega, kad više nemaš kome šta, onda prodaješ ljude, onda bukvalno prodaješ ljude i prodaješ parče zemlju na parče. To je ono što rade ovi sada. I vjerovali ili ne, nikad se ne može stići do nas. Uvijek može biti gore, uvijek nam svaki sljedeći kome to dopustimo može prirediti i goru situaciju i gore nam ovaj, oblikovati tako i rasporediti naše živote. Ali ti kažem da naša jednostavno politička borba koja počinje tim političkim promjenama neće biti neće dati nikakve rezultate i neće nam napraviti socijalni boljitak ako jednostavno ovaj, uz tu političku borbu ne bude išla i ova bukvalno starinska, ono što neko kaže starinska, u nekim segmentima i ono za modern svijet odavno završena radnička borba. Jer ono jednostavno ovo što ovi radi je nekako, kažem ti, ovo su 19-vekovni uslovi, 19-vekovne prilike. I naš odgovor, naš radnički odgovor koji mora uvijek da bude u solidarnosti, u sindikalnom organizovanju i u jednostavno nepristajanju na uslove koje ti nameću ovakvi poslodavci u sprezi sa ovakvom vlašću je, su jednostavno, bez toga nam nema nikakvog napretka. Vrijeme je zabušavati azbuka. Wow, Bobby Jean. Jeste, Bobby Jean. Bobby Jean, ajmo mi, prijatelji, utođete se. Ajmo se. U djecetin. Jet set. Jet set. Jet set. Set. Milinović, ćeš ja tebe mesnom zmijanac ili ćeš imaš nešto bolje za mene? Pa ja, nešto, ovi opet se vraćaju na Nemanjiće, Vojin Četković opet u nekom kožuhu ide po nekim pustopoljinama, spaljenim. Vojin ratuje, sloboda uživa pored reke, kaže ovaj, paparaco klasičan. Dobro, znači, znači puj da se... Kapiram da je dosta jača Vesna Zmijanac. Ali ok, pravi se ovaj, oko te serije fama, nadam se da će ovaj, biti ona spektakularan čabar kao i uvek. Kaže brate. Prija i Zmija imaju samo 8 razreda. Dakle, ove pevačice više vole mikrofon od knjige. Mislim, ja sam, znači, ne, čovjek sve stigne. Ne, ali to zavirivanje u to, ovaj, u to, te škole ljudi se strade je potpuno besmisleno. Prostog razloga, zato što, mislim, naravno da su tu su na estradi i ovaj, zašto bi bilo bitno da li imaju 8 razreda, da li su završili srednju školu ili fakultet. Misliš da bi bio obrazovaniji da vataš mikrofon na 14. godine? Pa ne znam, da li bi Aleksandra napustila srednju školu da bi pevala, radi se Aleksandri Prijović, dobro, a Vesna posle osnovne završila tromisečni kuk za daktilografa. Ja sam Vesna Zmijanac. Čekaj bre, gde ona naučila marksizam onda? U srednjoj školi. Pa kako, kad je posle osnovne išla na kurs? Pa verovatno onda... Čekaj, čekaj, kleveću i lažu. Verovatno lažu. Ja, mi imamo ni materijalni dokaz da je ako nije bio kurs iz marksizma. Pa ne, možda kurs tromisečni kurs daktilografa.
stilografije iz marksizma. Ne znam, to je samo da je to kucalo. Da, da, samo partijski sastanke može da stenogramiš. Da. Šta fali? Ja sam zamišljen Vesnu Zmijanac mladu 80-ih godina, onako, po svojim najboljem izdanju, kako je dektilografkinja ništa ona je, lepša on, toga. Ona je onu bre definiciju istresla kao iz... To se učilo. To yes. nije moguće da je... Ja se, ako marksizam nije bio u osnovnoj školi, ja znamo da nije. Onda je ova dakle, osnovna škola bila jaka dosta. Ovo je kleveta i laž da Vesna Zmija nema srednju školu. Ona je, kao poznavalac lika i dela Marksa i Engelsa, morala to u srednjoj školi naučiti. Pazi, o Volkerka u prvom seksu. Vesna šokirala. Nevinost mi je, pored Ibra, oduzeo nastavnik matematike. Bloody hell. Ja sam mislio... Čekaj, to Vesna Zmijana priča. Da, ja sam pročitao pored Ibra. Jao, kao, pa, kao pored Ibra. Da, Ibra pijan spava pored. Kao. Ibro gleda pored. Ibra pijan koji je zaspao do... Nastavnik. Ibro dirka naš. Nevinost mi je, pored Ibra, oduzeo nastavnik matematike. Čekaj, nije nastavnik matematike ili neki čovjek koji je bio sticajem okolnosti nastavnik matematike. Da, Vesna, možda nije volao matematiku, ali jeste nastavnik koji je predavao taj predmet. Prvi seksualni odnos imala je ovaj, sa svojim nastavnikom matematike, svojom tajnom ljubavi. Aha, iako sam bila maloletna, izgledala sam starija za svoje godine, dobro, pa mislim. Šminka i garderobe doprinuli su da moje već oformljeno telo još bolje istakne, a istakao se jednostavno se troga. Socko, one porno priče. One, znaš, one jadne porno da, priče koje pisu muškarci ženskog lica. To se tačno vidi. Znaš, razlika kada, u godinama kada, nije mi predstavljala smetnju. Imponovalo mi je to što je jedan odrastao muškarac sa autoritetom nastavnika poklanja pažnju i posvećuje vreme i poželio da mi pokaže, kaže malo dođe ti pokažem grafosku. Da vidiš pravo ugao. Da vidiš. Vodili smo ljubav pored Ibra. Ne, pored Ibra. Možda, pored Ibra. Ja ne mogu, ja zamišljam Ibra kako je mrtav pijan. Ovo je borderline criminal offense, da. A ovdje ovo predstavlja kao pripovjed koji spane rotike. Vodili smo ljubav pored Ibra kod Korzoa. Au, ovo ne znam. Pisi, kako to tužno kada... Da, nije to tužno. Da, tužno. Sve ti kažeš šta je tužno. Tebi je ono prv... Iz ugla devojčeta koje to tako pamte iz njegovog i onako otresao sam klinku na klupi dok mi kući žena kuvala boraniju. Pa nije to, ti ne znaš šta je bilo. Kako ko pamti zavisi, razumiješ? Nije bre, to je bio jedan privatan čas koji su oni imali. Je vrlo privatan čas. On je kako bih čak intiman čas. Intiman čas matematike. Da. Nekako mi nastavnik matematike nije taj što je podgreva kiflice. Ali izgleda ove, mislim, druga, u rernama znači, učenika. Druga vremena bila. I učenica. Sad je kvadrat nad hipotenuzom bio mnogo veći. Nekako mi naš ono da je nastavnik fizičkog čapio to da. Ali meni je ovaj način na koji ovo kaže kao pripovetka iz Ispane erotike. Jeste, moje jeste, već formirano telo palilo je starijeg gospodina. Ali evo ko su osnovci ovaj, sa estrade. Pored Prije i Vesne, osnovnu školu imaju... Pa nisu braća. Ljuba Aličić. Stvarno, evo, ne mogu braća. Ja sam mislio da on sam što nije magistrirao. Ne, Ero, isto me baš iznenadio. Da. Zorica Marković. Zorica Marković izgleda kao da su njenu školu u trećem... Ne. Ono već kad su pogodila bomba. Pogodila bomba i sve više nije išlo u nju. A Zlata Petrović, dobro Zlata Petrović kraljica koja je izjavila ni ne pročitala nikad ni jednu knjigu u životu. To je možda jedna od najboljih folk izjava. To je najbolji izjava. Nisam nikad u životu pročitala knjigu tačka. Ni jednu knjigu, da. Tačka. Šerif Konjević na pitanje, pa dobro, kad je radio pa šerif. Kao Kralju kao Konjević. Šerif Konjević kaže na pitanje koliko ima od škole odgovara 12 km. Rekao 2 km, zato nisam išao. A on je tvrdi da je kasnije vanredno završio srednju gostiteljsku. A na spisku je Hasan Dudić, ovaj, a dugo se pričalo i da Dara Bubamara nema srednje. Dara Bubamara srednju saobraćajnu. Molim vas, srednju saobraćajnu. E sad ne znači završila. Dosta ovo klevetno završila. E sigurno. Završila je. Zašto je u kontejneru, ali dobro, znači, sad to nema veze. Nemoj da klevećiš i lažeš, znači što je više klevete i laži, Dara mi je miliji i draži. Dobro, Dara je, opet ti kažem, ja sam na početku ove priče rekao da nije važno. To je možda treći stupanj, ali... Trpanje, ovaj, Dare, trpanje ljudi ovaj, koji su sa estrade, koji, mislim, uopšte prozivanje nekog zbog nezavršene srednje škole, a on se bavi pevanjem ono u nekom folk sastavu. Što je potpuno glupo. I drugo, daj mi nekog, ono, daj nekog da mi iznenadi. Ko, ko da tražiš od ono profesora astrofizike, zašto ne znaš, dotekao sam dno života i pa kao i ponore u kafani. Pa ne znaš čovjek. Vidimo po ovoj rokenskoj sceni, ko da tu lista sve od obrazovanja. Pa ja ne. Šta je Bora Čorba ima školu? Šta? Balašević ne ima školu, nema ništa. Balašević je završio srednju. Pa srednju gimnaziju završio. Srednju gimnaziju, da. Što je onako privično. Pa dobro, zato što nije imao vremena kad je morao da bude, ovaj, da glumi u filmu Mamutova Ne su nešto vanredno završio. On I to je sumnjivo, da se proveri. Nešto vanredno je završio. Nakon što mu je oduzet počasni... on je bio nešto počasni građanin Begeča ili ne znaš, znaš da su mu, kad su došli nova vlast, pa smo rekli kao da će da mu oduzmu to. Balašić. Da. Ne Begeča, ali nekog, ono, tako nekog mesta. Ne, sad svi kao, znaš, kao, naprednjaci su, narodnjaci su tu kao, znaš, za prozivanje. Naprednjaci, dobro si. A dobro, isti su to ljudi, ali ovi, narodnjaci su tu kao za prozivanje za manjak obrazovanja, da vidimo mi kao šta, ovi, šta Bora Čorba je kao Bog zna kako obrazovao. Bora Čorba je nešto završio vanredno srednju. Kao ugaoni kamer, ugaoni kamer našeg roka. On je kao klinac nešto njega čale prebacio iz škole iz Čačka. I to je došao u Beograd što je bio teški problem. Da, da je bio problematik. A Šerif Konjić bar nije ništa drpio.
Pa da. Da, štedim struju i kupujem na popustima. Snežana Dakić, Nekoć Mikić. Oj, oj, Nekoć Mikić, Dakić. De, Snežana Dakić za Blic kaže da se glamur ne ogleda u cijeni onog što nosite. Nego o tome koliko nemaš. A pazi, dok si imala i dok si nosila, onda se glamur baš u tome. Teška glamura. Sad kada štediš struju i kupuješ na popustima, sad je odjednom glamur dolazi iznutra. Na, na. A sad odjednom više nije moda nego stil. Ona priznaje da štedi na čemu god može, da ne rasipa novac, tako. A tako je naučila i ćerku. Pa nije ona rasipljajić. Cipele, tašne, kožne jakne i kožne polne jakne, to isključivo kupujem na sniženjima. Inače, verila sam Sandra Afrika. E, za mene ovo vezano. Znaš koliko sam ja puta bio Snežana Mikić Dakić? Ovaj. Znači, ja kupujem... Mislim dovoljno boga da bi kupao ja, skupo. Ja kad odem oni shoes star, pa kad vidim da je ono, znači, kupujem zimske cipele leti u martu ili u maju mesecu. Verila sam Sandra Afrika, stop everything, okay. Stop press. Kako se sad preziva? Evo, posle 10 godina veze udaje se za svog manažera. Koji manažer? Kako moj ime? Mić Azija. Znači, Sandra Azija Afrika će se... Ne, Sandra Afrika Azija. Će ga sa Perom Okeanijom i komšijom koji se još zove Jovo, Australija. Mita Australija i Pera Skandinavija i Đoka Južna Amerika. Porodica, porodica planeta. Tu je i Frigidni njen ljubavnik Miroslav Antarktik. Znači svi kontinenti su upokriveni. Stojite Galije Carske, Mima ostavio devojku pred svadbu. Slavni glumac postao odbjegli mladoženje. Koji dakle, to? Mima Karadžić, čovjek odsvalo frajerstvo. Da. Mime Karadžić je poznato svima. On ne, znači, taj čovjek jednostavno od kad je se raspala Jugoslavija, on postao frajer. Jeste. Znači, Karadžić planirao da se krajem avgusta oženi 33 godine mlađem Nevenom Matić, ali od toga nema ništa, jer su njih dvoje pred dva dana raskinuli. Znači, došlo je do raskida. Ovaj, onaj njemu, ovaj, on je tražio da mu vrati onaj prsluk od Mikše iz Sivog doma, koji je ona nosila. Rekao, to nije bio poklon, to sam ti dao samo da nosiš. Da nosiš, ne može da nosiš. Ne mi vratiš. A knjige i osim ti poklon. Bez ovoga? Gdje mi kapa? Gdje mi kapa? Tražio je kapu da mu se vrati. Tako da, Ana ide na carski rez uz epidural, jako mi je važno to da znam. I Božinovska ne zna za Mirkov udes, mali se nešto malo spucao, majka nije znala pa se zabrinula. Tako da, ovaj, onako dosta jedan kvalitetan četvrtak s obzirom da je umotan u ovu foliju od SNS sve novine danas. Skinite AV pelene. Sve kako pogledaš, a kad pogledaš na novinarnici kako stoje, vidiš oko novine piše av. Skinite Vučićevsku pelenu i progledajte i ove čujemo se sutra. Aj ćao. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarm! Oh, you touch my tra-la-la.